gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Mi bi naravno odmah na početku želeli da se zahvalimo našim vernim prijateljima. Vitaliso Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Bioklinika Citrax Forte, prirodne kapsule za mršavljenje na bazi divlje pomoranđe. 9 puta jača formula. Izgubite kilograme i celulit. Citrax Forte iscedit će vas kao limun. Sportske kladionice Soker su jedan od lidera u Srbiji u konkurenciji oni koji priređuju sportske igre. Na sreću. Vrhunske kvote, fenomenalni bonus i uživo klađenje, veliki jackpotovi. Sportske kladionice Soker, pravi igrači na pravom mestu. Takođe sa nama i kompanija Moravka sa svojim proizvodima. Bilo da vam na druženje dolazi kuma, kum, prijatelj ili drugarica, pravi izbor je kafe kafica. Za one koji žele dodatno da se zaslade dok prate naše večerašnje takmičenje, tu su wafer napolitanke. Dok Auto Čačak kao generalni uvoznik Škoda automobila za Srbiju, pobednik ovogodišnjeg takmičenja dodeljuju automobil Škoda Scala. Net TV Plus je za sve naše ljude u dijaspori, znamo da je to jedini legalni distributar preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Vitaliso Sports Cream se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. I to nije sve. Za kraj, Fast Energy koji podiže energetski bilans, razbuđuje, okrepljuje telo i um, podstiče dobar provod i zabavu. Napravljen je sa prirodnim šećerom bez veštačkih konzervansa. Fast Energy. Zdravo narode, dobrodošli u četvrtfinale Zvezda Granda. Ovo večeras će biti sve, samo neće biti jedna obična emisija Zvezde Granda, jer se takmičari bore za polufinale. A u tome će im pomoći naša divna šestorka. Đorđe David. Ćao ljudi. Dragan Stojković Bosanac. Veče. Violeta Viki Miljković. Dobro veče. Ana Beteta. Dobro veče. Jelena Karleuša. Dobro veče svima. Marija Šeriković. Dobro veče svima, pozdrav. Naravno sa nama i Snežana Đurišić. Dobro veče i vama. Dobro veče. Aleksandar Milić Mili. Dobro veče. Dobro veče. I Saša Popović. Dobro veče. Samo da kažemo gledalcima, pravila što se tiče prolaska i baraža, to već znamo, je li tako? Sa šestoro se ide direktno. Sa šest glasova direktno, 4-5 je baraž, 3 odlučujem ja i 0-1 i 2 kandidati direktno ispadaju. Nadamo se to puta ne može se desiti. Imamo dve četvrtfinalne emisije, ove subote i sledeće, i u svakoj od ove dve emisije prolaze 11 kandidata. Što znači da ćemo u polufinalu imati 22, odnosno 11 parova. Aha, bit će napušta. Vidim ja šta nas sve očekuje. Biće danas ozbiljno, večeras. Jer devetoro nas večeras napušta. To je ogromna brojka, ali mora tako. Ali neki nas napuštaju, neki nam novi dolaze. Znate i sami da radimo pripreme za novu sezonu i da možete i ove godine se prijaviti za audicije Zvezda Granda. To možete ostvariti samo jednim klikom i to putem online prijave za novu sezonu Zvezde Granda. Audicije su već u toku, a za više informacija posetite www.zvezdegranda.online. Neka vam se sreća. Večeras će se predstaviti 24. finalista. Dobroveče i dobrodošli u Zvezde Granda. Aleksandar Popović i Valentina Kuzmanović na sceni. Aleksandar dolazi iz Niša, 27 godina ima. Ti čuvao si dobro svoje tajne,
sve radila si bez svedoka. Ko te ne zna dušu biti dao, obe ruke i oba oka. Isti tropiko sale. Već bledi na mom srcu pečat, tvoj potpis pored njega datum i svaki tvoj ultimatum. Spavaj kućko ispred vrata, za tebe dugo čuvam jedno staro ćebe. Spavaj sad na njemu sama, toliko mogu još da učinim za tebe. Spavaj, žao mi te nije, ali pa kuđi, sklonit ću te ja od zime. Pustit ću te pored sebe, umjesto hvala ti za ruku ujedi me. Pesma Ivana Kurtića, Spavaj kućko se zove. Ovdje pored mene Muharem, drugar Saše. Dobrodošao. Tako je, bolje vas našao. Popović inače je u timu kod Saleta Tropika, gostujućeg mentora. Noćima te čekao da dođeš, pijanu ludu, rašupanu. I dočekao da kraj mene prođeš, ko da ne živimo u istom stanu. Već bledi na mom srcu pečat, tvoj potpis pored njega datum i svaki tvoj ultimatum. Spavaj kućko ispred vrata, za tebe dugo čuvam jedno staro ćebe. Spavaj sad na njemu sama, toliko mogu još da učinim za tebe. Spavaj, žao mi te nije, ali pa kući sklonit ću te ja od zime. Pustit ću te pored sebe, umjesto hvala ti za ruku ujedi me. Hvala Popoviću. Čuli smo, iz Niša se prebacujemo za Kruševac, Valentina Kuzmanović. I za Osmeha, prva pesma Sanja Vučić, ti Marije Šerifović, oni su Valentinina sestra i dečko. Više ne mogu, a manje ne umem, pitam se gde je kraj. A ti bih hteo moj život ceo po tvojim nogama i skrivam se. Verujem, proći će, još ima nade. Iza ovog osmeha samo sam se sakrila. Vremenovu snagu daje mi da od svega pobegnem. Iza ovih usana uzdah mi se otima. Više ne plašim se ničega, jer za ljubav ja sam skorena. Ona je rešila da bude lokal patriot. Bravo! Iza ovog osmeha. Sanja Vučić iz Kruševca, ona iz Kruševca. Milica. I prošla lokal oko Kruševca. I sve, jel? Iza ovih usana. Iza ovog osmeha. Bravo, dete. Evo, godine, Jelena, Ana, Snežana. Idemo dalje. Tri glasa za sad ima Valentina. Aleksandar Popović, Cigareta Tropico Band. Pesma njegovog mentora, Salate Tropika. Mislio sam da me voliš, verovao da si prava, želeo da ovo s nama traje za uvek. Znao sam o tebi malo, sve to u vodu palo, ništa posle tvojih laži nije ostalo. Cigareta, ja gonim dok te drugi šeta. Moja loša navika si uvek bila ti. Ko cigareta, ti trajaš
kakva šteta, jedino si mene uvek mogla imati. Ko cigareta, ja gorim dok te drugi šeta, moja loša navika si uvek bila ti. Ko cigareta, ti trajaćeš mu kakva šteta, jedino si mene uvek mogla imati. Opa! Ti, opa, znam da igraš. Pa, vidi. Ne, košarku sam mislio. Da, košarka, ovo malo manje. Dobro, stavljamo se i ovdje, opa. A imam, praviš korake. Pravimo malo, opa, ovako. Daj, daj. Rođene u loše vreme, prodaješ se ispod cene, daješ mu da stoji kružak i da latice. Imaće te prve noći, kunućeš ga u samoći, krunuti od perja dao lažna kraljice. Ko cigareta, ja gorim dok te drugi šeta, moja loša navika si uvek bila ti. Ko cigareta, ti trajaćeš mu kakva šteta, jedino si mene uvek mogla imati. Ko cigareta, ti trajaćeš mu kakva šteta, jedino si mene uvek mogla imati. Ko cigareta. Bravo! Bravo, lepo, lepo, ajmo! Popoviću. Ponovo Kruševac. Tako je, vole! Romale, Romalijana Nikolić. Druga pesma Valentine Kuzmanović. Vatrani znak na nebu jak i noćni petar ludi breo. Prepari me, uspavaj me, dobro si počeo. Romale, Romali, samo to reci mi. Romale, Romali, ja skidam kajš na sandali. Ajmo, vole! Tvoja snaga li ni da te reći čarobne. Romali, Romale, Romali, svaku tačku na telu mi noćas ljubi. Ti si zaljubio mačku? Pomalo. Pomalo. Jao, da, deco moja, veselo, a? Da. Sestra zadovoljna, osmeh. Zaljubi. Hajde, vodi me, sada znam i gde, tamo gde bolu mesto nije. Trvaj! Da nas pržile, gde mesecu, znak u vodoli. Samo to reci mi, Romale, Romali, i ja skidam kajš na sandali. Romale, Romali, boja snaga li ni na te. Rokaj! Reći čarove, Romali, Romale, Romali, svaku tačku na telu mi noćas ljubi. Hej, Romali, Romale, Romali, u ovu mačku se ti što pre. Da vidimo, 1-2. Lijepo, lijepo, ovo su mi glasni, jedan. Ges, odvode. Lijepo. Odvode, Valentinu. Idemo, 6-4. U prvu finale. Do. Bravo. Ova devojka iz Pljubica. Joj, igračice moja, ne si meni. Valentina nam je i zaigrala i otpevala. I sve je učinila da se nađe u polufinalu i to je i ostvarila. Čestitamo i njoj i Mariji. I evo, prvo ime je upisano. Što se tiče Saše Popovića, Aleksandra Saše Popovića, nakon ovog nastupa 4 glasa. Baroš siguran i, dakle, znamo, ti si iz Niša, sve je to vrlo dobro poznato i tvoj mentor Sale Tropiko. Da li će ima predstavnika u narednoj emisiji? Vidjet ćemo u Baražu. Je li tako? Čekamo Baraž, navijamo. Da. A da. U ove dve emisije, dragi gledalci, imat ćete prilike da vidite 40 najboljih kandidata od... Pa u ove dve sezone bilo ih je oko 600 ukupno, ali od ovih 40 kandidata, koliko ja mogu da vidim i koliko i žiri zna, svi dobro pevaju, prema tome žiri sada glasa ko može da bude zvezda, ja to tako gledam.
otprilike, pa recimo, šta ja znam, ja bi tako glasao, gledam sada, može nekom i falš da se dogodi i tako dalje, ali sad smo već došli do trenutka da biramo za kraj one pevače i one kandidate koji zaista mogu nešto da urade, je li tako? Ali dobro, ali čućemo, evo, Viki neka krene sada, ajde, dala si glas. Valentina, iz kruga u krug sve bolje i bolje i ne da mislim da možeš da budeš zvezda, nego mislim da si zaista pun pogodak. Hvala. Pored tvog fantastičnog pevanja, ti večeras izgledaš prelepo, styling odličan i kompletno si sve spojila i taj ta koreografija i način na koji si to prezentovala, fantastično. Bravo. Hvala, hvala. Bravo. A Saša Popoviću, tebe je koštala prva pesma, ova dva glasa što nemaš, jer je ulaz u prvu strofu bio nestabilan, nesiguran, ovde to nije dozvoljeno u ovom krugu, a posle si se već izvukao i vozio si kako treba. Đole, izvoli. Kandidat broj 1, dobroveče. Ja ti nisam dao iz još jednog razloga glas. Naravno, ovo je ništa lično, ovo shvati samo kao lavli džabli. Prva pesma rekla je Viki. Druga pesma, ti intervali koji su bili oktava, 4, 5, 6, jako slabo si to pogađao. Mislim da te je trema malo ubola, malo više, i mislim da si sebi u ovom rangu takmičenja, odnosno u ovom stadijumu takmičenja dozvolio nešto što gde mu nije mesto. Ne može da te tvoj suparnik pokoleba, da te negde zaljulja, poljulja, jer ti te kako imaš dobre adute. Međutim, kandidatkinja broj 2, ti si jedna lepota, ti si jedan šećer, ti si jedna intonacija, fantastična vedrina, neka nova energija koju si nam dala ovde i ono što je najvažnije, ti si pozitivna. Tačka. Dobro, hvala Jelena. Dobro veče. Dobro veče. Ajde počet ću ovako od Aleksandre. Ti si od jednog outsidera, jednog simpatičnog, nekako butkastog dečka, prerastao u nekog za koga mogu da kažem da je meni jedan od favorita kad je reč o muškarcima. Baš si mi simpatičan. Ja sam ti dala glas, naravno. Sa druge strane, Valentina, ja sam ti odmah dala glas. Prva pesma, kako da ti kažem, savršeno. Eto. Hvala. To je jedina reč koju ja mogu da upotrebim. Kad sam te videla kako si se obukla, kakva ti je kosa, kakav ti je... Ma, bukvalno sve, znači, pevanje, 19 godina, ti si fantastična pevačica. Postoji samo jedno veliko ali. Ja tebe uopšte ne osjećam. Tvoja harizma i tvoja energija do mene ne dolazi. Pogotovo u ovoj drugoj pesmi, Romale, Romali. Tu si ukočila. Sa 19 godina, gas, mora gas. Ako si već izabrala ovakvu pesmu, smatram da se ovakva pesma donosi i pokretom, i energijom, i izrazom lica, i telom, a ti to nisi imala, tako da je možda do pesme, ali jednostavno energetski me nisi gađala, ali svakako ima svi šesti, ideš dalje. Ovo je možda moj mali savet za to, za tvoje buduće bavljenje ovim poslom, da tvoja energija mora da gađa slušalca, a trenutno ne gađa. Dobro. Snežana? Aleksandre, rekoše za tu prvu pesmu, cela prva strofa je bila van intonacija, a u drugoj se osetila nesigurnost. Obzirom da je ovo sedmi krug, to je, malo su kriterijumi, ne malo, nego dosta su kriterijumi strožiji, i zato mislim da treba u baražu da povedeš računa i ne sumnjam da ćeš ti to dobro uraditi u baražu. Dao si divnu energiju ovde na pozornici, odlično je sve bilo osim te intonacije. Dok je Valentina devojka koja je toliko i intonativno stabilna bila i lepo izgledala, i ja sam osetila tvoju energiju. Ti večeras apsolutno dosledno, po mom mišljenju, stojiš ispod onog natpisa Zvezde Granda. Čestitam. Dobro. Hvala srca. Boske. Ja bih rekao jednu stvar. Složio bih se u potpunosti sa Đoletom i Jelenom. I što je mentor jednog čoveka rekao, porasla deca. Naučila. Da. Bravo, čestitam. I jednom i drugom. Hvala. Hvala puno. Jel to to? E, ovako, Valentina. Pasa.
ti si u prvoj pesmi toliko briljirala i u pravu je Jelena, kao da si malo povukla ručnu u drugoj pesmi, za koju ja moram da budem iskrena, sam se čudila što je pevaš, ali kad sam ti odgledala nastup, shvatila sam to jedno nenametljivo igranje i u pravu je, verovatno te Marija to terala, da ti tu malo zaigraš i da pokažeš da i to i umeš i da budeš u funkciji pesme. Meni se to sve jako dopalo. U prvoj si demonstrirala silu i to mi je bilo za odmah, za glas, za dalje. U drugoj, ajde, snalazi se, vežbaj, treniraj, malo te ometalo igranje, ali si svakako kandidat za naredni krug. Hvala najviše. Sada čujemo Saleta. Pevao si ko kralj, prezadovoljan sam. Hvala ti što si obelio obraz ovog našeg druženja višemesečnog. Jako sam srećan i zadovoljan tvojim... Višegodišnjeg, šta ti je? Ova sezona traje treću godinu. Ali se oni znaju par meseci. Nisam znao par meseci. I samo si ti opstao, Sale, ovde. Pa treba nešto da ti kaže. I čestitamo ti, Sale. I čestitamo ti. Jesam jako srećan. Preživeo si, prijatelju. Hvala. Zasluženo. Hvala vam puno. I stvarno ti je bila energija na mestu, sve si odradio kako treba. Čestitam ti šta god da bude, mi smo naše odradili. Bravo. Hvala puno još jednom na svemu. Da, samo da kažem da će na statui pobednika stajati pločica pobednik za 2020-21. Zato što to traje dve godine i to je tako. Marija, izvoli. Pa šta da kažem, Valentina, prvu pesmu si... razvalila, ošurila, otpevala bez greške, svaka ti čast. Ja sam se tresla ovde i nije mi bilo uopšte svejedno. A koliko mi nije bilo svejedno dok si pevala prvu, još gore mi je bilo dok si pevala drugu. Jer je ovo bio, naime, tvoj prvi izlet u makar korak levo, korak desno. I mislim da smo i u tome uspeli. Izgledaš fantastično, prelepa si, bravo i idemo hrabro dalje. Marija, ti si se tu grlila i ljubila kao da si osvojila još jednom. Znači, ja sam preživila. Kad sam ja preživela Romale, vidi, ja sad mogu šta hoćeš. Njoj je čuka ovako radila, ja to nisam video. Ne, ja sam pomislila sad ako stane, ako se ukopa, gotovo, kraj. Reko, dobro je, pomerila si se. Vidi, Sale, kako god da prođeš, ja mislim da ti, Sale Tropiko, treba da napraviš jednu duetsku. Naravno, dva Sale. Pa zato što je... Sale, toliko dobrih pesama napravio, vodiš njega i poslednji si od gostujućih mentora koji si se održao u ovom takvičnom svakom času. Ti ćeš da budeš Popoviću glavni glumac u spotu. Može! Saša... Dogovoreno, pao dogovor! Dogovor, pao. Dobro. I kada su mentori ovako iskreni i zadovoljni, šta dodati, osim da vam čestitamo još jednom, naravno, Valentina, tebi odlazak u polufinale, mnogo sreće u nastavku takmičenja, a što se Saše tiče, ti se bori, postoji još malo nade, a i ako ne bude ništa tu edivati, ja verujem da za tebe nema zime, ali ti se bori do samog kraja večeras, jer tek sledi baraž na kraju emisije. A vi se sada pripremite, dragi gledaoci, jer izlaze i te kakva dva muška vokala. Aplauz je tu, energija je tu, sve nam se dopada, samo još oni da razvale. Imamo jedan crnogorski derbi. Nije samo da je crnogorski derbi, nego je i lokalno. Podgorički derbi. Željko Vukčević i Nemanja Petrović. Željko kreće prvi, ima 21 godinu, kao što rekao iz Podgorice. Nebo mi te donijelo, nebo mi te uzelo, još me boli što je boljelo. Pesma Adio, Knez. Dani su mi zidovi, noći su mi okovi, još ti služi moja ljubavi. Ovdje je rođena sestra. Procvjetao ruzmarin, savio se bijeli klin, meni sve na tugu miriše. Probam da zaboravim, da na tebe ne mislim, al' za tobom srce uzdiše. Još te ne dam maglama sa planina, još te ne dam vodama iz dubina. A ti kažeš pusti me, živ mi je.
Adio, knez. Rođena sestra, napeta, teško je, a? Hvala, Željko. Čuli smo ga u svojoj prvoj pesmi. E, sad drugi Podgoričanin dolazi na scenu. U pitanju je Nemanja Petrović, par godina stariji od Željka. Nemanju timu Jelena Karleuš i Mirja Škorić. Ti si mi u krvi Zdravko Čolić. Prva pesma. Pogledom me miluješ, kod da me dodiruješ, i svaki put kao da je prvi. On ima bolju boju od ovog malog. Ja stalo mislim prestaće, iz čista mira nestaće, al požuda ne prestaje, ti si mi u krvi. Bravo, bre! Toliko dugih godina, uzimanja, davanja, ostaje posljednji i prvi. Bravo! Bravo! Zbog tebe sanjam cigane i smišljam slatke prevare, al đavo se ne predaje. Ko? Ti si mi u krvi. Ako te odvedu cigani šepkari ili te ukradu strašni haremski čuvari, da poludim, bez tebe ne umijem više jutrom da se budim. Ako te odvedu, sve će da se sruši. Pamtim nekog prijatelja, čuvaj me u duši. I onda, kad misliš da je prekasno za snove, za sve. Bravo, Nemanja! Hvala, hvala, hvala. Bravo, Nemanja. Dobije tri glasa Nemanja od Ane, Bosanca i od Đorđa. Ponovo Željko Vukčević. Ulagala nas mala Toni Cetinski, Toše Projeski, druga pesma i promjena stajlinga kod Željka. Otkud s tobom moja djevojka? I hej, a koji si ti? I otkud ona tebe zna? Vidim, sprema se lom, slomit ću te ako si s njom. I nećeš gledat taj film kad ti opis promijeni. To je dva sjajna pevača iz Podgorice, i Željko i Nemanja. Lagala nas mala, prešla ko budale, igrala je igru, sa njom nema šale, još i danas laže, da sam bio prvi, igrala je igru, to joj je u krvi. Lagala nas mala, prešla ko budale, igrala je igru, sa njom nema šale, još i danas. Igrala je igru, to je u
Bravo, Željko! Da vidimo 6-6-6-6! 6-6 na kraju! Otpevane i ove poslednje numere. Oba momka dolaze iz Podgorice, Željko Vukčević i Nemanja Petrović su upravo pevali. Hvala momci na onome što ste priredili, ali znamo da mora još jednom da se glasa i da vidimo ko će direktno, a ko u baraž. Kome nije dobro? Da. Svima nije dobro. Da, nikom nije dobro. Isključite ove glasove, molim vas. Fu. Da. Podgorica protiv Podgorice, da. Da, kako da, bravo su, za momke, ne, bravo za momke. Ne, kako se ovo u žrebanju desilo, nevjerovatno. Titograd protiv da. Titograda. Da, da. Može i tako. Tvito, Pada je Jugoslavija, Tvitograd. Tako bi bilo, da. U pravu sam, dobro. Naravno. Glasate, izvolite, prema tome, u preglasavanju, ko dobije više glasova, ide direktno u polufinale. Drugi kandidat će morati da ide u baraž. Glasamo... Tri, četiri, sad! Nemanja Petrović odlazi nakon ovog drugog glasanja u polufinale. Čestitam Jeleni i njenom timu. Čestitam svakako Nemanji na ovome što je učinio. Bravo, bravo. Bravo. I naravno, aplauz podrške. Evo, videli smo i Marija aplaudira. Stvarno ste, momci, bili sjajni. Pa priđi i ti da zagrliš, da čestitaš. Šta samo vičeš, idemo i ova produkcija. Obraćam se Miri, gledalci, samo da znam. Nema šta. A i malo stojim da bi ljudi videli moj skupi outfit, a ne samo da sedim iza pulta. Lepa zavesa. Zašto da ne? I naravno, Željko, ovo je bilo odlično. Evo, Stefana ti je rekla lepa zavesa. Lako ćemo za krtice, šta da vidimo malo. Pa nisam ni sumnjala da ćeš ti drugačije da prekomentariš. Pa dobro, šta ćeš? Znači, samo da kažemo, žiri je dao 6-6. Prema tome, žiri smatra da jedan i drugi kandidat su odlično pevali u preglasavanju. Samo da mi kažete šta je u preglasavanju odlučilo. Ana, izvoli. Bolja boja glasa. Meni makar više prija mom uhu taj tvoj, dakle, boja glasa. Frekvencija. Da, lepo si objasnila. Boske? Samo jedna sitnica, on je, broj jedan je iskusniji, napadniji i čini mi se malo čvršći pjevač nego broj dva, a broj dva, što je rekla Ana, boja fantastična. Dobro, Snežana? Pored te divne boje, kandidat broj dva je bio besprekoran u odnosu na kandidata broj jedan koji je imao malih intonativnih propusta. Dobro. U drugoj pesmi. Dobro, Mili? Tačno. Pa, jako mala razlika, ali u drugoj pesmi, Željko, pojavila se neka nesigurnost i to bukvalno na 4-5 taktova i onda si se vratio ovo sve, a to kod njega nije bio slučaj samo. Znači, bukvalno nijans. Dobro. George? Kandidatu broj 2 sam dao prednost, jer kao pevač imam pravo da mislim da je imao teži repertoar. Dobro. Viki? Teška odluka, ali boja od milion dolara je kod mene presudila... u korist kandidata broj 2. Dobro. Jelena? Obrazložili. Hvala, kolege. Nemanja, čestitam ti.
ideš direktno dalje. Mi smo mnogo pričali o tebi i ne samo o tvom plasmanu u ovom takmičenju, nego i o tvojoj budućnosti. Ja tebe vidim, iskreno, kao nekog ko može onako sa puno prava i ponosa da predstavlja Crnu Goru na Eurosongu sledeće ili one tamo godine kad Crna Gora bude želela da se takmiči, da to ti možeš vrlo da budeš. Savršen si pop pevač, možda jedan od najboljih na ovim prostorima. Ja ti čestitam. Pozdravi suprugu koja je samo što se nije porodila i bravo, učinio si mene i Miru, stvari Miru i mene vrlo, vrlo ponosnim mentorima. Maro, izvoli. Pa nemam šta da dodam, sve je rečeno. Kada izađu ovakvi kandidati, to je ono što ovo takmičenje čini posebnim i to je ono što negde i nas čini sretnim kao članove ovog žirija i mi ovo želimo da gledamo, mi ovo želimo da slušamo, mi sa ovakvim kandidatima želimo da radimo. Ja vam čestitam obojici. Željko, imaš odličnu pesmu za baraž. Nema odustajanja, borimo se. Nemanja, sve čestitke. Hvala puno. Hvala. Ma sve je rečeno, sjajno, momci. Željko, mi očekujemo da ćeš biti tu i dalje, ali dokaži to još jednom u baražu. Nastavljamo sa dobrom muzikom, sa kvalitetnim kandidatima, jer širimo ljubav i savršenu muziku. Zato izvolite, dođite što pre i zauzmite svoje pozicije, jer ne možemo da dočekamo da čujemo naredni par. Imamo kombinaciju Kragujevac-Beograd. Bojan iz Kragujevca, Zorija iz Beograda. Bojan Pavlović, prva pesma Tajna, Bora Spužić, Kvaka. Dragan Stojković, Bosanac, moj mentor. Ovdje su Bojanov brat i kolega, drugad, pošti. Da vidimo šta je Bojan pripremio sa Bosancem za ovaj krug. Otkriće nam jednu tajnu, i to Kvakinu tajnu. Za početak. Navijajte. Dane i dane, noći i noći, lice mi tvoje mira ne da. Dosta je samo da sklopim oči, već si kraj mene blistava sva. Dosta je samo da sklopim oči, već si kraj mene blistava sva. Ajde sad! Nikom o tebi ne mogu da pričam, niko za tebe ne sme da zna. Stojim na uglu, prosjaku sličam, ljubav i željan u noći bez sna. Nikom o tebi ne mogu da pričam, niko za tebe ne sme da zna. Stojim na uglu, prosjaku sličam, ljubav i željan u noći bez sna. Imamo ritam sekciju Tapšanje Marije i Snežane i Jelene. Tri glasa za početak prve pesmi. Niko o tebi ne mogu da pričam, niko za tebe ne sme da zna. Stojim na uglu, prosjaku sličan, ljubav i željan u noći bez sna. Niko o tebi ne mogu da pričam, niko za tebe ne sme da zna. Stojim na uglu, prosjaku sličan, 21 godina, ljubav i željan u noći bez sna. Bravo! Hvala Bojane, evo ti glasa posle prve pesme. Prebacimo se do Beograda, Zorija Pajić. Tu su brat i sestra Zorini, dobrodošli. Oni u timu kod Milija. Tihi ubica Jelena Karleuša. Takvi kao on, nikad zbogom ne kažu. Pevaj Zorija, pevaj. Za svoje greške, on uvek druge krivi. Sa njim je svaki novi rastan
Ma gde je taj muškarac što sa mnom živi, a ne živi? I zovem 92. Neka traže, neka nađu ga. Ne kaže gde je ljubav nestala. Nek puste sirene, nek uzbuna krene. A kad ga stignu nek mu kažu stoj. Nek bar na silu prizna da je moj. Moj čovjek bez glasa, bez duše, bez lica. Moj najdraži porok, moj tihi ubica. Možda sad se desi čudo, za sada nula. Jelena objašnjava Viki. Njena pesma u pitanju. Imamo natpise, majice, navijačke kombinacije, dresove. Bilo prodaj? Nije. Manufaktura. Pevaj, Zorija, pevaj! I zovem 92. Neka traže, neka naću ga. Ne kaže gde je ljubav nestala. Nek uzbuna krene. Stoj, taj je moj. S duše bez lica. Moj tihi ubica. Dobra je. Kaže Ana, ma dobra je bre, i Snežana isto kaže, dobra je, ma da, sve je dobro, 3-2 trenutno, ponovo Bojan Pavlović iz Kragujevca, Aleksandar Aca Ilić, ne daj se generacija, to je generacija koja je 2000-to, jel? E sad malo, 99, znači 22. Mama je tu sada i drugarica. Mi smo druže približnih godina, al poslušaj svoga druga, nije ona jedina. Nek prestane tvoja tuga. Što si vino, što si žene, tako rano odbacio? Placi da ti život bede. Ne daj se, ne daj se generacijo. Što si vino, što si žene, tako rano odbacio? Da ti život vene. Ne daj se, ne daj se generacijo. Da, generacijske pesme. Tu neka Ana Bekuta. On je mu pesmu posvetio baki. A baki je posvetio? Baki koja mu je bolesna i... I onda je da, za nju sam. Da, za njenu generaciju. Spruže ljubavne podvige i osmehe ti podari. Živi život bez brige, jer brzo se brzo stari. Što si vino, što si žene, tako rano odbacio? Mlad si da ti život vede. Ne daj se, ne daj se generacijo. Što si vino, što si žene, tako rano odbacio? Mlad si da ti život vede. Ne daj se, ne daj se generacijo. Ne daj se, ne daj se generacijo. Hvala. Skrabio sam za Beograd. Kazu i krčmu dželimo, uz nije reče pa ova druga pesma. Trenutno Bojan ima 4 glasa, Zorija 2. Kazu i krčmo dželimo, dželimo. Kazu i pusta kaldrmo, kaldrmo. Sevdahu, nije ovde napet, ovo je soba emocija, znate.
ovde se sve gleda, prati, kao u centru za bezbednost. Jeste meni dobro? Dobro, da ne smetam. Daj gas, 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 gas! Sjajni, bar tako kažu ovi glasovi stručnog žirija, divno izgledate, odlično ste stilizovani, nekako kao da ste u paru. Bojan Pavlović iz Kragujevca, dobro nam došao, čestitemo novim česticama. Iz Srbije, još jedno. Može, ajde. Pa ima li neki Kragujevac u Bosni? Pa nema. Ima Donji. Pa Donji Kragujevac. Želeo si to da naglasiš više nego išta. I Zorija Pajić iz Beograda. Prema tome... Dobroveče, dobrodošla, vaši mentori zadovoljni, kako i ne bi bili, ali vidjet ćemo nakon ovog glasanja kakvi ćete biti. Neko direktno, neko baraš, takve su pravila. Mislim da gledalci mogu zaista da uživaju zato što su... A svi uživamo. Ma da, i mi ovde... Sad već svi uživamo. I publika, pa evo i publika u studiju, evo, da čujemo njih. Da, da, da. Mislim da nam je prerano pao kamen sa srca. Prerano. Dobro, ugasite ove tastere. Jao, što volim, što ne sedim tamo. Čekaj, čekaj. Čekaj, čekaj. Nemojte da mi... Pazite šta radite. Pazite šta radite. Glasamo, 3, 4, sad. Dobre. Tako je. Ipak Bojan Pavlović sa 4 glasa i malo prema. Bravo, Šumadivac! Bravo, Šumadivac! Nije očekivao. Vidi, vidi, vidi. Ali moram si radost. Dobro, si sreću. Pa nisi se nadao, jel da? Ne. A zašto? A što? Ja te pitam. Zašto se nisi nadao? Jaki prof... Profi, jeste ti jaka konkurencija. Se zbunio, ne može ni da priča. Evo, čekaj, čekaj. Gotovo je, on je. Dobro je, dobro je. 21 godina, ljudi, bravo. Bravo, oče, iz Srbije. Iz Srbije, iz Kragujevca, bre. Bre, da. To bre je dobro. Iz Kragujevca, naravno. Bre, bre. Da, dobro. Polako, molim vas. Da je bilo 3-3, ja bih pustio Zoriju. Svakako, ti si mi okrnio zub, da znaš. Izvijam se. Zato sam ja zvonio mikrofon. Vidi, tek sad idem kod zubara da ovaj vadim, da stavljam drugi. Platit će sad o tezgi kad krene ko voda. Šalim se, naravno, šalim se, druže. Ma ne šališ se, ali nema veze. Ma nije bilo namerno, on je stvarno toliko bio uzbuđen u tom trenutku i... Da ti je polomio zub. Ne, ja sam krivo što sam... E, neka i tebi neko slomio zube. On je mene udario u lakat. Držao sam mikrofon, kako me udario, ma dobro, nema veze. Možda bi sad razvalio bradu. Dobro, nije strašno. Samo da čujemo u preglasavanju zašto ste se odlučili za koga, naravno. Idemo, Viki, izvoli. Meni je kandidat broj 1 bio kompletniji, bolji repertoar, bolje nas je zabavio. Gledali smo mi odavde žirije i reakciju publike. Publika je baš reagovala kada je Bojan u pitanju. Zorija, večera si se nešto, možda ti nije da nešto si, nije onako kako ti to umeš na svoj način da prezentuješ. Nije upalila sve motore. Falilo ti je još malo snage, falilo ti je još malo te tvoje neke interpretacije. Dobro, Ana? Pa glasala sam... Za oboje, naravno, ali sam u preglasavanju izabrala... Ne, ja vas pitam samo u preglasavanju da mi kažete šta je to što... Zorija je po mom mišljenju kompletnija. Styling joj je fenomenalan. Ne znam ko je to radio, tako ti to dobro stoji. Sama, svoj majstor. Sama si nabrala. Čestitam, bravo.
Hvala. I između ostalog i za styling sam glasala. Hvala. Ti si jedna pevačica, violina, bez greške, fenomenalna. Tako da, eto, moj glas za tebe. Dobro, hvala. Jelena? Pa evo, ja sam glasala za Bojana. Izeznula sam se. Ne, čekaj da smisliš šta će da kaže. Pa evo, ovo sam htjela da kažem. Večeras si bio sigurniji, Bojan. Od Zorije, što je neverovatno. Zorija, čini mi se da si se po prvi put... Moje kolege i žirija smatraju da nisi, ali meni, ja sam osetila ženski, onako intuitivno, da si se ti po prvi put malo uplašila večeras. Kao, ili da si imala tremu, ali bilo je neke nesigurnosti u strofi kad si pevala Tihog ubicu. Ja sam ti govorila, pevaj, Zorija, pevaj, pevaj, jer to je ipak energetski jako bitna pesma, energetski se donosi, interpretacija je to jako bitna, način kako ćeš izgovoriti svaku reč. Tu si se malo bila ugasila, ali kad je reč o tvom kompletnom bitisanju u ovom takmičenju, styling, pevanje, talenat, ti si neko koji je siguran za finale, ali nemoj da praviš grešku da kad je najbitnije da krene frka. Sad grizi iz svih topova. Hvala puno. Šta može da se desi večeras, dragi gledalci? Od 10 parova uvek da u jednom paru jedan prođe i onda od 10 kandidata biramo jednog. Dobro, Marija, izvoli. Ja sam dala prednost Bojanu. Prvi razlog je što si me tako ganuo sa ovom prvom pesmom. Tako ja sam htjela da crknem ovde od lepote i toga kako si je ti doneo i kako ti osjećaš generalno tu pesmu i taj repertoar, i ako se to zove Šumadija, u ovoj godini, u ovom takmičenju, a možda i koju godinu ranije, ja nisam sigurna da je neko to od tebe bolje pevao. Yes. Bravo. Hvala puno. Bravo. Hvala puno. I drugi razlog je jer si izdo, dakle... Iz Kragujevca. Tamo je drugo što si htjela da pomene. Local patriot. Iz Srbije. Iz Srbije. Da. Sa druge strane, Zori sam dala glas, bila je dobra. Bila je problematična Tihi ubica, prva pesma. I Jelena, ja smo ćaskali i komentarisala da je tu pesmu u takmičenju definitivno Džela otpevala najbolje. To je najgore. Nešto... No, legla je pesma. Legla je pesma van serijski i ona je bila i dole jaka i gore i to je grmelo i mi smo popadali ovdje u nesvest. Toga mi je samo malo falilo, onako da se desi taj punch, iako je od druge pesme sve funkcionisalo kako treba. Tako da bravo, čestitke. Dobro, pa. Evo Snežana. Jeste da je meni bliža muzika koju je izvodio kandidat broj 1 i koji je bio sjajan večera. Sve si nas uveselio. Ali nagradila sam Zoriju zato što je napravila jedan izlet u stilskom odabiru i dobro je to uradila, s tim što slažem se, kao da nisi sve motore upalila kad je prva pesma u pitanju. Kad se biraju te tako teške pesme, mora malo ma drugi da bude. Ne, možda energije da odvalila je drugi refren. Drugi refren, odnosno onaj drugi deo vrhunski. Pesme si vrhunski otpevala, tako da je to, zato sam ti dala prednost. Da pitam samo Zorije, je li to zbog mene? Zato što, pa naravno što ja da je zbog tebe. Ako je zbog mene ili nekih pa, mojih komentara... Nije uopšte zbog tebe. Da li je uopšte imala trem? Nego, imala to je pevačka Nis. Pesma ja za nju, ali ja mislim da sam ja napravio grešku. To ćeš ti posle objasniti. Samo čujemo Đoleta. Đole, izvoli. Kandidat broj 1, Lutka, što sam u preglasavanju i pokazao. Međutim, zadržao bih se kod Zorije. Zorija, tvoj raspon je brutalan. Hvala. Ma nema hvala, to ti je dato od Boga. To nismo... Nisi radila, pa si do toga došla. Jednostavno, to ti je od Boga dato. Međutim, jako mi je žao što nisi uradila jednu stvar. Evo, Marija je sad rekla i kaže, Džejla je ovu pesmu otpevala do sada najbolje. Moje mišljenje skromno. Da si otišla za pola tona gore ovu pesmu. A? Jel' tako? Vidiš osmeh na licu? Ili barem ton. Ti bi izujedala ovde sve. Probali smo. I, okej, okay, reći ćeš, neću da... moj utisak je da bi tu bila ozbiljna životinja koja bi sašila i ovo moje svetlo bi bilo na ovoj strani. Dobro. I to je negde uticalo dobro, na ovo. Boske? Pa ja bih rekao
jednu stvar, evo poći ću ako mogu za Zoriju. Ti za mene najbolji ženski pjevač i ja to tvrdim po svim elementima. Treba ti bolji producent. Slažem se. Ja ga tražim. Šalim se. Bojane, pa šta reći, pobjednik je na vidiku. Znaš šta, Srbija će listom da glasa za tebe ako prođeš do finala. Ako Bog da. Dobit ćeš cijeli 1000 glasova, to 100%. Šalim se, bravo, bravo, bravo. Sve si ispunio što sam ti rekao, nizine vodi računa i pozdravi svog profesora iz hora. Aj, čao. Dobro. Mili, izvoli. Ništa, ja bih samo čestitao oba takmičara. Što se tiče ovog odabira pesme Jelenine, možda sam ja tu napravio grešku, jer toga što to stvarno, to je Fivosova pesma, tako, ne, od ovog Marka Antonija. Mark Antony. U stvari, koji je nevjerovatan pevač. Zelović Pagance zove kompozitor. Joj, ne znate koji ni napisao, a pravite ja se. Ej, ljudi, ja moji. I to je, predivna je pesma i stvarno u toj varijanti kad ide oktava gore, to je pevačka pesma. Po meni je greška moja bila samo što sam ostavio, taj prvi deo je mnogo nizak za pevača poput Zorije, ali moram da vam kažem, ja sam, oni koji znaju da slušaju muziku i stvarno, oni će reći, brate, gledaj, ona je bez greške otpevala minut i pol dole, teška. Nije to u pitanju, to nisi digao, nije to bitno, mili, ona da je pevač bolja, to se zna. Energija, preća energija, a što se nije diglo. A spucala energiju, to ćete čuti na snimku koja je nevjerojatna, ali to je, slažem se s vašim mišljenjem, ja imam svoje. Hvala za sve, sve ovde jasno, kurs nam se dopada, nećemo ga menjati. Naša lađa večeras plovi u sjajnom pravcu, zato tako i nastavimo. Još dvoje divnih kandidata, momak iz Brusa, devojka iz Podgorice. Strahinja Živanović u timu Ane Bekute. Ovdje su sestra i tata, dobrodošli. Ovo je Zemlja moja, pevali nekad ambasador Ismeta Krvavac. Ovo je malo drugačija nešto verzija Željka Joksimovića. Pesma iz 70. godina prošlog veka. Peva na momak iz Brusa, Strahinja. Vidim polja što se žitom zlate i na bregu vidim rodni dom. Bravo! Svakog trena mislim na te, zemljo moja, zemljo moja. A u polju moja duša spava, usred žita kao zlatna klas, postelja joj meka trava, zemlja moja, zemlja moja. I dok ja nisam tu, pokraj nje da skupa predamo se snu, svaku jedna od pesama koja je obeležila bivšu zemlju 70. godine prošlog veka, vidim. Jest. Ne može bez emocije. Tako sam rođen. Pa da, ovo je soba emocija, ovo su zvezde grada i zato imaju toliko milijansku gledanost. I dok ja nisam tu, pokraj njena skupa predamo se svu, svaku noć čujem glas koji svome dođi, sreća čeka nas. I dok ja nisam tu, pokraj nje da skupa predamo se svu, svaku noć čujem glas koji svome dođi, sreća čeka. Hvala, podrška.
podrške ovde i sobe emocija. Glas je dobio od Jelene. Kristinja Todorović, ovde su sestra i drugarica. To je prvo sestra pa drugarica. Ista nam je tuga, prva pesma Mire Škorić, koja peva Kristinja u timu Marije Šerifović. Čujem kako plačeš uvek kada plačem ja, i da teško dišeš kad mi fali vazduha. Čujem da ti jutra koji meni ne sviću, možda u tom mraku srca nam se pronađu. Ista nam je tu, Gospode Bož, au! A za tobom ja. Idu glasovi lagano. Evo, četiri glasa osvojila Strahinja. To jest, Kristinja, Strahinja ima dva glasa. Kristinja, Viki, Jelena, Mili, Snežana. Vi ste prvi put ovde, starija sestra. Koliko vas ima? Tri sestre. Krstinje najmlađa i brat. Da, Krstinje najmlađa. Ne mogu. U meni Krstinje 19 godina. 19 godina. Za tobom ja. Bravo, Kristinja! Do što džavola, svaka čast. Odlazimo malo do Kopaonika, odatle momak nam peva Strahinja i to nam peva Mađarica. Zdravko Čolić, kreće on odmah na noge, pa tu je i Viki, odmah, ajmo. Da se podsjetimo malo još jednog velikog hita. Kako policajac iz Brusa hvata taj ritam. Još se nisam ni brijao, život mi je isprijao. Kad sam krenuo amiđi starim drumom kraj liči. Opa! Sreće čudo šta li je, da je vodo i ranije. Maše zove me curica, kaže da je Mađarica. Opa! Nem tu dam. Opa, lagano, ajmo, igramo. Hajde, hajde, reci, živa bila, otkud ovdje? Hajde, ona, slatka, kom bombona. Op, lagano, idu glasovi, ljudi, ovo je četvrt finale. Ne bio ja u koži ovog žirija. Nisam ni od kamena, kad se tahla mog ramena. Pitam malo u čem je stvar, kaže, traži put za Mosta. Ne znam da se zaljubila, kao divlja me ljubila. Opa! Kad sam krenuo amiđi, Strahinja, hvala! Tako je, Strahinja! Idemo dalje, Kristinja Todorović iz Podgorice, Lepa Brena! Hajde da se volimo, trenutno je nerešeno, kao što možete vidjeti.
4-4, očekujemo šestice. Šta ti radi rodbina, tako rano zaspala? A zašto se napila, celo bure popila, načisto se opila. U skidanju kilograma što se tiče ovde. Ja ne znam više koliko je to kilo na kraju bilo. 80 kilo. 80 kilo. Sad može da igra i da peva i da skače. Može. Rade komšije, a gde su te delije? Deli se to lupuje. Bekrija do bekrije, niko ništa ne čuje. Odlično. Zakasnio sam za keca Bosanac. Zakasnio je i za dvojku i za keca. Nisam Bosanac, jeste. Reč, nisam ja majke. Ja sam stoperić u pa. Nije, ali brojio sam ovo ja do pet. Ovo je u baraž, pa šta bude. Dražinja Ivanović i Brus, bravo, čestitamo. Dobro večer. Krstinja Todorović, Podgorica, bravo, bravo. Odlična poruka i pevamo i igramo celu noć i to je ono što ćemo raditi do kraja ove večerašnje emisije. Vaše mentorke prezadovoljne, Ana, bili ste preslatki u navijanju, svaka čast, sad samo hrabro, izuzetno, vidjet ćete. Sve je bilo prelepo, sad samo još jedno preglasavanje pa da vidimo ko direktno, ko u baraž. Ugasite tastere, ja... Koliko si je lepo ovo rekla Sanja, Ani, da sad ne moramo za strahinju ni da glasamo. Probaj. Nemoj da vas zmija peči. Nemoj da vas peči. Ja mi verujete, ja sam se sklonio, nisam teo da gledam glasanje. Majke me, evo sklonio, ma ne mogu da gledam. Ajde, ne gledam. Znači, katastrofa. Tri, ajmo. Ajmo, tri, četiri, sad. Tri, tri. Kristina, dobro ne! Tako je, direktno. Dobro je, Bucka! Pregostavanje, dakle, Marija, još jednu takmičarku ima u polufinalu. Čestitamo na tome. Krstinja, bravo. Izgledala si sjajno večeras na našoj sceni, ali i Strahinja je bio fenomenalan, to će ti oni reći, ali moralo je. Ovo je, moralo ovo je večeras na kraju najteži da se odluči duel. Da, možda najteže, evo da, kako izmešta. Da, jel mogu ja, Saša? Ne, nego gledam Čaleta u backstage-u kako mi je potonuo. Ne, pa nije zašto. Zašto, nema razlog? Nema nikakav razlog. Ne, sad se nasmeo, sad kad smo uključili. Nasmeo se sve. Ne znam da si gledao za vreme pesme Zemlja moja, da je policajac iz Brusa pustio suze. Pa i meni je bilo, i meni je bilo ovo. Jesam, zaista, ja sam rođen 70. godina, jesam jugonostalgičar, zato naravno Krstinji želim srećan dalji put. Čekajte, čekajte, samo da pitam tatu. Tata je rođen 70-ih, kad i ja, da nismo isto godište. Ja mislim da sam ja malo stari. Samo malo. Ali nebitno je godine. Ne, daj se posle samo gleda automobilima. E, starosti, tako starosti. Je. E, tako je. Želim Krstinji srećan prolazak dalje. Hvala. Strahinji sreću u baražu. Želim svima da se zahvalim od prvog do poslednjeg člana žirija na svu pažnju koju ste posvetili Strahinji. I iskoristit ću priliku, pošto sam ja školski policajac, da pozdravim sve maturante u Republici Srbiji, ponaročito moje maturanti u Brusu i želim im srećan upis na fakultete koji bravo, budu zavljeni. Bravo, bravo, Čale! Pa Čale, priča, ja bi ne jedna za ministra, brate. Dobro, ajde da čujem šta je u preglasavanju presudilo, da čujemo recimo, ajde krenut ću od Milija, on je dao jedinici, ovo je interesantno. Pa, znaš šta? Mislim, pošto si jedini, pa onda, ajde. Jesam. I svesno sam dao glasa i toga što nekako je Strahinja, toliko je
pokazao taj jedan da je showman, pevo je, imao je malo grešaka, ali pevo je tačno i ovo sve, i meni je bilo žao da se to ne nagradi. Da. I ja sam mu dao ovaj glas. Nije imao znao grešaka, da, ali dobro si glasao, mili, sviđa mi se. Dobro, šta kaže Đole? Ovako, ja ću prvi put izgovoriti u ove dve godine koliko ova sezona traje sljedeće. Ja mislim da si ti nova zvezda Granda. Ja lično mislim da si ti nova zvezda Granda. Kad su žene u pitanju, zato što ta ljubav i ta postojanost koju ti imaš, mene to fascinira. I druga stvar, ti imaš prostora da ideš još gore. Zato si za mene ti u preglasavanju dobila. Hvala. Dobro, vidjet ćemo u polufinalu, ljudi, da. Pa mi sad i četvrtfinalu muku mučimo. Ko će da ide, ko neće da ide. A zamislite sad polufinal. Dobro, Jelena, izvoli. Objasnit ću zašto, Strahinja, tebi nisam večeras dala glas, a ti znaš da sam ja uvek egzaltirana kad ti nastupaš, pevam, skačem. Šta jako je? Ste mi ti i tvoj tata onako dragi, kao da ste mi neka familija. Zato što je večeras Krstinja za početak prvu pesmu otpevala majestralno, od Mire Škorić. A Zemlja moja nije majestralna. Ali i drugu je otpevala majestralno. Kompletu obe pesme po svim, prvo ja sam dala Ana i Strahinji. Slažem se. Znači, tu nema šta da se priča. Ne vadi se protiv. Ali ako se overall gleda, znači sve ukupni utisak, bio je večeras na strani Krstinje, jer je obe pesme otpevala bez greške. Moram da ti kažem da ko je smislio da pevaš prvu pesmu Strahinja, njemu skidam kapu, zato što ja mislim da nikada nismo čuli tu pesmu Zvezdama Granda. Ti si smislio. Bravo. I iskreno da ti kažem, sve vreme mi je stajala knedla u grlu dok sam slušala kako pevaš. Ne znam zašto. Možda eventualno zato što sam ja tu pesmu sa sve horom pevala u mojoj osnovnoj školi i bila sam jako ponosna što sam deo jedne zemlje koja se zove Jugoslavija i bili smo... imali. Pa dobro, imali smo totalno drugačije viđenje sveta i ta energija. Svega, bre. Svega. I ta pesma je toliko činila nas ponosima što smo ovo što jesmo. Bravo za to, čestitam ti. Da se ja pitam, ti bi u baražu pevao tu pesmu, ako može. Viki! Pa vidi, teška odluka... Svi ste dobri i kad dođe do preglasavanja boli me glava, stvarno. Krstinja, upravo što je neko od kolega rekao, ti iz kruga u krug, vidim tvoj progres, vidim svaki put veći napredak pevački, menjaš repertoar, šaraš, a linija sve uža i tanja. Tako da, eto, to je nekako presudilo, mislim da meni se lično više dopao tvoj repertoar večera. Hvala puno. Da čujemo tebe, Boski. Mene, jel? Da. Ovako, ovo sve što su rekli, mislim da je to ima dosta istine, s tim što bi ja rekao jednu stvar. Krstinja, ti si večeras pjevala kao što bi mi nekad rekli, pjeva ko sa ploče. Hvala. Gramofonske. To je bilo ono, vrh vrhova. I svaka ti čast, i pokazala si još jednu stvar. Da nema veze šta je teži program, a šta je lakši. Bravo, kad otpjevaš dobro, svaki je fenomenal. Bravo, tako. Hvala puno. Tako. Što se tiče momka, bio si najbolji otkad nastupaš. I to je tačno. Hvala. I čestitam i tebi i mentoru, ali ne vredi. Ja sam mislio da će Krstinja pod baz da ide u baraž i spremio se po zapeta puška. Ali ne bi mi, čak sam i Popoviću poslao poruku. Poslao mi Krstinja, peva, on meni kaže, baraž. Krstinja. Krstinja, da. A ne vidjelo. Šalim se, bravo. Čekaj, malo nisam ja. Sneža, nisam Beku. Ne, izvini. Strahinja, čestitam ti na izboru pesama. Tiho. Međutim, ova dama je, pored toga što je prelepa, prezgodna, bila čvrsta, stabilna i nada sve interpretativno fenomenalna večeras. Čestitam ti, Krstinja. Bravo, Bucka! Miriše Bucka, nemoj meni je Bucka. Ajde, Bucka, kaži nešto. Bucka, da kaže njoj nešto. Slušaj, ti si ozbiljan kralj jedan. Ja sam na tebe ponosna maksimalno. Idemo dalje. Hvala. Ana. Ja čestitam
Bucki. Krstinji. Čestitam ti prolaz dalje. Hvala. Želim sve najlepše i najbolje mom kandidatu. Bio si... Ja moram. Nisi me obruka večeras. Bio si sjaja. Najbolji od kako te znam. To mi je drago da čujem. Hvala. Onda se samo dogovorite koja pesma ide u baražu, imate dovoljno vremena, a mi idemo dalje. U svakom slučaju pobrali ste sjajne komplimente, ali to ste zaista večeras i zaslužili. Bili ste vredni i niste izneverili svoje mentore, ali ni sve nas koji učestvujemo u ovom show programu. I zbog vas smo i tekako i svi mi ponosni. Idemo dalje, nastavljamo sa dobrom i sjajnom muzikom i još boljim kandidatima. Velidi i Anastasija dolaze na scenu. Velidi Skaknje ima 24 godine, u timu je kod Niki Miljković. Ovde se nalaze devojka i drugarica Velidovi. Milicu Stojan volao Šaban Šaulić. Neće Stojana i puče puška Tanana. Svoje prvoj numeri, a sada Anastasija Ićurup u timu Jelena Karleuše iz Melanaca, devojk ima 19 godina, sve je laž, Dino Merlin, pijano obrada. Ti samo budi daleko. Bravo. Zelena rijeko davnih momačkih snova. Ovde su mama i tetka. Ja sam se zareko. I ova peva unazad. Ja sam se davno zareko. Da u moj život nikad neće useliti nova. Sve je laž, samo pusta laž, što se oko nas u krug vrti. Smrti, ja nisam bio tu. Idemo! Šta joj je? Ne, ne, ja nisam bio tu. Te noći kad su kažu, je videli s njim.
Anastasija. Sve je laž, samo pusta laž, što se oko nas u krug vrti. Hvala Anastasija, čuli smo i nju u svojoj prvoj pesmi, glasova kao što možete vidjeti nema. Kako će se slika u brojevima promijeniti posle drugih pesama? Čudna jada od Mostara grada, opa! Vi ste ovdje, dakle tu je devojka i prijatelj. Čudna jada od Mostara grada. Pomalo sa nekim savjetima, ili u brzini, ili u ritmu, ili u izražaju, otvaranju usta, dinamici, ali treme, treme. Dalje, ponovo Anastasija Ićirup iz Melenaca. Pesma Zaboravi, Cesar Rožnatović u pitanju. Samo jednom zora zarudi, samo jednom telo poludi. Evo! Samo jednom i nikad više prijaju kiše. Ajde Anastasija! Samo dobre! Jednom tišina svira, samo jednom se bira, samo jedno i nikad više suze ne brišeš. Samo jedno i nikad više suze ne brišeš. Zaboravi, zaboravi. Savete glasova kao što možete vidjeti nema za sada, a ja pozivam one koji su zainteresovani da se prijave na online audiciju za Zvezde Granda, www.zvezdegranda.online. Zaboravi, zaboravi. Izborila se do kraja. Pesme su završile i treba sada glasati. Sada vam je glasajte, sada vam je! Još tri, dva...
Jedan. E, sam ja uključena ili sam glada? Ne može se. Pa šta? Pa mislim, evo, ali ništa. Pa dajte za bara, pa nemojte zezati. Samo... Pa ajde, dajte za bara. Pa ajde, samo pa po jedan ili dva glasa. Verit vam nije bio za baraš. Pa i Anastasija, a Viki, gde bežimo? Objasnit ćemo. Samo moment, molim vas, nemojte da se raspravljate, svađate. Ono što ti validno je, validno je kako je Đole glasao, ostali su, ostali bez pa glasa. Pa i sad ti kaže, nije validno Đole isto za kasnije. Ne, Đole nije za kasnije, Đole... Kako nekad je Jelena vriknula, onda... Ne. Dobar, ali još Sanja nije stala. Nekad je Jelena se probila. Čekajte, oni nisu za bara. Ne. Ne, majka, da, šta je sedmi krug, nemojte zezati. Spržili pa, ste. Pa, sad ima moju glasu, milijardu dolara, mislim, na čemu pričam. Samo malo. Jedno najveći zvezda ovog dobro, sedi, Jelena, sedi, ajde, da čujem. Pa, šta, daj da čujem. Pa mora da obrazlože. Učite, da vidi, tamo. Ljudi, ljudi, Popović uvede ne, a da sad si ima boju od milijardu dolara, ljudi. Ima. Najbolju boju ovog takmičenja. Grešiš, Jelena. Kako grešiš, Jelena? Popoviću! E, kakvu boju glasa ima moja majka, kad bi ti znala. Molim vas, sačekajte samo moment. Da, sa bojom glasa u sedmom krugu je... Da. Saša, mogu ja prva? Možeš. Ovaj duje. Duel. Duje. Duel. Ne, prostakuša, molim. Pa jesam, prostakuša. Kad ste ovaj glasali, pa ajde, nemoj zezati. Duje. Ja mogu da kažem. Ovaj duel u odnosu na sve duele pre... Je smešan, bio. Smešan. Bukvalno smešan. Nije tačno. Dečko se nije sastavio s intonacijom. Devojčica je bila prilično nesigurna, isto, i u drugoj isto nestabilna intonativno. No. Sedmi krug je, vi da ne znate, ne biste došli do ovde, ali ste večeras oboje zakazali. To je moje mišljenje, zato nisam dala ni jedan glas. Ok, mogu ja? Može. Velide, ti znaš koliko ja tebe volim. I u prethodnom krugu sam te i bustovala i bodrela i odabrala ti pesmu Šta ćeš da pevaš u nadpevavanju. I bio si odličan. Ovo večeras je bila senka. Bleda. Senka. Ovo je borba za polufinale. Sada treba jače nego ikada. Sada treba sa više snage, elana, želje, borbe, a ne ko tako tvoja kravata. Obesio si se tu i do života ti nije. I toliko nije bilo žara i borbe, to nije zabavno. Ja nisam mogla da plaša. Žar, bre, Viki, da li pričaš isti? Ono što moram da kažem i što... mogu da se složim sa Jelenom, ali to negde nije kriva ni Jelena, nego je kriva isključivo Anastasija. Anastasija, ovo je večeras bilo tvoje najgore pojavljivanje u odnosu na prvi put kada si se pojavila u onoj fazi takmičenja kada smo birali. I da si tako pevala, ne bi ni prošla. Ne bi ni prošla. Znači, nisu ti legle pesme. U prvoj pesmi, izgubljen slučaj, ode matrica, ti kasniš. Druga pesma, ja se druga pesma, izvini, peva ovako. Jer se druga pesma peva sa ovakvim žarom, sa ovakvom energijom, sa ovakvom artikulacijom. Bilo je, izvini, užasno. Hvala. Izvini, molim te, izvini. Ja ne koristim baš tako često takve reči. Ali stvarno bilo užasno sa aspekta osobe koja zna šta si pokazivala do sada. Kao potpuno neka druga žena izgubljena u vremenu, prostoru, ritmu, situaciji, želji, borbi. Bez veze. Dobro, Ana. Nisi ti se pa zahvalio. Ja, čekaj, Šežana, Ana. Nisam očekivala ovako mali broj glasova, ali kad sve sabereš suma sumarum, ja mislim da smo potpuno doneli potpuno ispravnu odluku. Nije tačno. Evo, sad ću da kažem. Velide, mili moji, uvek sam ti dala glas. Ja. I uvek si bio dobar. Večeras hvala u svakom slučaju. Nedostajalo borbe, Velide, nešto si bio taman, mračan. Tako, slego ramenima i nije majka zaruka uze Kajinu, ode pola tona gore, ceo ton u prvoj strofi. Na stranu što ta pesma i ti nije za tebe. Je. Žao mi je, naravno. I ne, ta i uopće pesma... nije ta pesma za njega. Ma ni čudna ja da vučeš unazad, ne. On peva žensku pesmu, ona mušku, mislim, u čemu je problem. Tiho. Marija je sve objasnila, nemam šta da kažem. Da dodam na njeno, kao da si nespremna došla danas. Dobro. Kao da si danas izabrala pesme i danas će ovo... Kao da nisi radila na njima, ja imam takav utisak. Boske. Pa, ja bih rekao jednu stvar za Velida. Velide, prva pjesma, da to se odnosi i na drugog kandidata. Sad pričam za oboje. O, identično. Vi uopšte niste razumjeli šta ste pjevali u prvim pjesmama. Ni tekst.
E, Viki, možda će ti biti lakše ako čuješ šta sam rekao. Je li Jelena to plače? Da čujem, nisam čula. Ne, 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 pa neću ponavljati. Je li Jelena plače? Naravno da plače. Sve na tvoj račun je rekao, sve najgore na tvoj račun. Jelena plače, zato što ste ovim... Jelena nikad je zaplakala za ovolike godine. Zato što ste ovim glasanjem pokazali jedno elementarno nepoštovanje mene. Nije tačno, Jelena. Nije tačno, Jelena. Nego je ona pokazala nepoštovanja. Ne. Ali pusti ako to. Anastasija nije zaslužila barem tri glasa. Večeras nije zaslužila. Vi ste pokazali ne, da ja mi je uvek glasan za sve vaše kandidate. Nema vas. Pa nisi ti u pitanju, bre, ženo. Možete ovako nepoštovanje mene. Ne, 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 ovo je nepoštovanje mene, što vi ste barem tri glasa dali. Ali ja, ne, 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 ja se zahvaljam. Jelena, nepoštovanje je kad ti oteraš nekoga u materinu. To nije tačno, Snežana. Ja Jelena pričam, Viki. Jeleni drugi kandidat nisu zaslužili su makar tri glasa da idu u bar. Da, sve me strah da bi ti da sediš ovde na ovo dala glas. Ostavi se toga. Nemaš, da. Ti nemaš potrebe, ni ti ni Jelena, da branite kandidate od nas. Da li mi svi isto nazivamo ovde? Ne bi, ne bi. Nisi u pravu. Ne bi, Viki. Nisi u pravu. Velid je, ako ovaj dečko zaslužuje da peva u sedmom krugu ovako, ne pričamo o sedmom krugu, pričamo o baražu. Ma kako baraž? Dečko je imao u prvoj pesmi Majka zapuka, samo mu je tu se potkrao. Molim! Pa šta? Molim! Potkrao za ceo ton! Ceo refren, ceo ton! Sad se nekom kad je pod pritiskom ne potkrade, falš! Potkrade, nema baraža! Čekaj, Snežana, nije tačno, to se desi. Marija je rekla jednu stvar koja je najbolja. Nije pesma za njega, ne radi. Dalje sad on pola tona gore ili dole. A sve pesme koje su drugi kandidati birali su uvek. Ja ne kažem ništa za glasan i za... Ne, pa je on sam kaže. Evo ga. Sam kaže da nije bio dobar i da nije... Ali ne znači da nije za baraž. Ako nije za šest, ne znači da nije za tri. Ali Violeta... Isto kao i ova devojka. Ali mi u baražu treba da odaberemo šta, koga ćemo pustiti. Znači ne treba da se izbace ovi iz baraža da bi bilo lakše. Ne, mi treba u baražu da odaberemo jednog od desetora. Ne znamo da li će jednog. Trebali ste da ih pošli. Ovo je poniženje za njih. Ali mi, ljudi. I za Velida i za Anastasiju. Ja sam mislila da je Anastasija jedan od Jelenenih favorita. Nemojte, drage kolege i koleginice, ništa lično shvatati. Naravno. Vi niste producenti, vi niste ništa sem mentori, to znači pomažete pjevačima. Ja koji sam prošao toliko, ja znam šta je kad izbaciš pjesmu i lošu pjesmu pa ti omane na tržištu. Ali čutiš, trpiš. Zamisli kad bi se svađao sa javnošću i sa najbližim kolegama. Prema tome, koliko oni trpe, toliko i mi treba da trpimo i da nosimo to. Prema tome, nema suza, nema protivljenja, nego saslušaj pa popravi i za sljedeći klub. I realno, brate, prema ne tome, treba niko nekog Jelena, da brani. Nemoj, duša hoćeš moja, svaka suza tvoja ne, je velika. Ovde, ovde je interesantno, ja sam posmatrao žiri, oni se nisu dogovarali, čak ni Đole nije nismo dao glasove. Nismo se prvi put da se nismo ne, dogovarali. Ne, i Đole nije dao glasove, nego jednostavno... Ej, kad je pogledali, jesmo se sale pogledali kad je dečko krenuo na onaj falš gore. Pogledali smo se u čudu, šta je se desilo. Šta se dešava, u principu niko se ne dogovara. Ne bih se složila da je ovo realno. Zašto? U ovom krugu svi toliko dobro pevaju da bude neko od kandidata za po jedan glas, ne mogu da poverujem. Imamo 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Znači, slažem se da ni moj kandidat ni Anastasija nisu bile za 6. Možda nisu bili ni za 5. Da li su bili za 4? Možda nisu. Možda mi malo pristresno gledamo. Svako je radio sa svojim kandidatom i gori u njemu. Ali ne mogu da se složim da i Velid i Anastasija nisu bili za 3 glasa. To ne mogu da prihvatim. Slažem se da je Velid u pesmi... kad kaže majka zakuka u tom stihu da mu je pobeglo i da mu se omako falš. U redu, ali ne treba da ga izbacimo tog momenta zato što mu se u tog momentu potkrao falš. A nije falš u pitanju, ne. Šta kako pričaš, nije falš? Jeste kako falš? U pitanju je... bio... Pa ne, a nije u pitanju sad samo falš. Da, da ali mislim... nije, ne mislim da je bilo toliko loše da bude nije za loše, jedan glas. Nije loše. Ne mislim i to ajde, ne mogu da prihvatim. Ajde, zakuni se da sediš ovde, da li bi glasala? Naravno da bi dala do tri glasa. Lažeš, da. Brate. Ne
lažem. Ajde. Mislim da niko koji od njih došao u ovaj krug da ne zaslužuje po jedan glas, jer su svi pevački iznad tog jednog glasa. Ovo je poniženje za nas, bre, to je moje mišljenje. I završila sam. Jelena, izvoli. Ja hoću samo da kažem da ja sam, evo, ne znam, 5-6 godina sedim ovde u žiriju. Krv sam propišala da ovo bude i gledano i da bude interesantno i nepogrešivo osjećam šta je i za show biznis prava stvar i ko može da bude zvezda i ko nikad neće biti zvezda i nikada nisam pogrešila. Ja tvrdim da ste vi devojci koja jedina može da bude zvezda u ovom takmičenju, u ove sezone. Vi ste isekli krila na najgluplji mogući način, ja ne mogu čak ni da je pogledam, jer mi je krivo, jer mi je žao, zato što znam da je ovo velika nepravda, zato što znam i sigurna sam da svi to znate, da je ona jedina koja je ovde, i to Mili zna, i to Marija zna, i to svi vi znate, koja je mogla da bude nova zvezda, velika zvezda, zbog svega što ona posjeduje. Žao mi je što ste pokazali, pored toga što njoj niste dali glas, pričam o svom kandidatu, Vike o svom, pokazali ste i to da me toliko ne volite i ne poštujete. Ima. Šta ima veze to s tobom, Jelena? Šta je rekla normal? Da je ne volimo? Pa oni te ne poštuju. Da te ne volimo. Da. Da te ne volimo. Šta to je jedno što ja pričam sada? Zato što i kad baš neki podbaci, glupa Jelena i je uvek tu da glasa. Ma desi, bre, oljuljala si moj kokoč. Isto, to sam i ja mogla da se razplačem i da pizdim. Ali Nataša Bodeničar, ali Nataša Bodeničar i Anastasija Ićurović. Toliko ste mene tada ponizili, ja to nisam rekla. Ana, dužno poštovanje. A šta je? Anastasija Ićurović. A zašto mi to doželjavate kao lično poniženje? I bit će ako ima neke pravi. Žao mi, zaista, ali tu ste. Pa tu ste. Naravno da su tu, ali veliko želje. Da se zahvalim svima vama, naravno, posebno mojoj mentorki Viki i Tašketu. I da se izvinim svima vama što sam danas bio loš večeras i svim ljudima koji su navijeli za mene. Jedan veliki pozdrav i bit će još bolje ako Bog da drugi put. Da čujem Anastasiju. Tiho! Izvinjavaš, ti uopšte nisi bio toliko loš. Tiho! Ja bih želela da se zahvalim mom mentoru. Možda mi večeras nije bio dan, ali ja verujem u sebi, vjerujem da će jednog dana biti velika zvezda. Tako je, bravo je, bravo je, bravo je. To je reakcija. Verite u sebe i u svoje snove, vi ste sjajni i momci i devojke. Imali smo priliku da se svi upoznamo tokom ovih dugih dve godine. Prema tome, samo napred, kao što sam rekla, verujte, vrata su vam ovde uvek otvorena, ali vi u krajnjem slučaju imate i ugovore, tako da ovo je kraj takmičenja, ali verujem da ste tu u grandu i to je to. Hvala vam na svemu. Evo, došao je trenutak da je neko morao večeras da ode kući i da napusti ovo takmičenje, ali takva su pravila, možda pomalo surova, ali mi moramo da privedemo ovu sezonu kraju. Hvala mnogo još jednom. Novica i Nemanja. Novica iz Podgorice, Nemanja iz Kruševca. Kreće prvo Bulatović i s tima Viki Miljković. Katonem, Saša Matić, prva pesma. Ovde su drugarica, da zdravo. Tako je, zdravo. I devojka. Dobar dan. Dobar dan. Za gledalce koji nas gledaju uveče, dobroveče. Sve jedno. Prva pesma. Momka iz Podgorice. Pa zar si luda, jedino moje, opet na moja vrata dolaziš, ja hoću da te probudi. Beži jer ovde živi zlo. Ti tražiš čuda, ti nisi za moj svet, jer tu se nikako ne snalaziš. Ja neću da ti naudi, a stalno radio sam to. Ja u dubini duše jesam, šta vredi kad sam to što jesam. Kad tonem neka, tonem sam, zašto si se rastužila? Kad niko ruku ne pruža, zašto si svoju pružila? Za tebe ja sam izbor loš, ne znaš da letiš ovaj let.
a ja od tebe bežim još, bežim jer znaš da ceo si moj sve. Dobro, početak je tu. Gledamo paralelno i mentore Viki i Jelenu, žiri, pevača, reakcije. Kad tome nekad tonem sam, zašto si se rastužila? Kad niko ruku ne pruža, zašto si svoju pružila? Za tebe ja sam izborloš, ne znaš da letiš ovaj let. A ja od tebe bežim još, bežim jer znaš da ceo si moj sve. Hvala Novice, iz Podgorice se prebacujemo za Kruševac. Nemanja Đurđević, Tugo mojih dana, Dragana Mirković, to je prva pesma. Ovde je dobro poznato lice Nemanjinog brata. Nezaboravljeni. Nezaboravljeni. Ti postao popularan koji brat. Navijaš za njega sve vreme. On je ovo radio sa Jelenom, tako? I sa Mirom. Sa Mirom, da. Koliko imaš ti veća godina? 15. 15? A moraš da sačekaš još godinu dana se prijeviš i ti za Zvezda Grada. Da. Pitaš li se bar ponekad za kim zvona zvone? Za kim nebo tiho vjeca kao noći one? Da li za mnom il za tobom bit što zora sviće? Reći će se tebi samo, ali kasno biće. Tugo mojih dana, tugna od svih okeana, jutra su mi najbolnija. Da li su i tvoje zore uzburkane kao more, more tuge u mojim očima? Snežana više gledala u Jelenu nego u Nemanju, kako rekla, je Jelena kao da vodi ekipu koja igra na svetskom prvenstvu i to finale. Borba do krvi do zadnje kapi. Tugo mojih dana, dublja od svih okeana, jutra su mi najbolnija. Da li su i tvoje zore uzburkane kao more, more tuge u mojim očima? Završili su oba takmičara po jednu pesmu i evo sad prvi glas stiže od Milija. Je li ovo tebi namenjena pesma? Nadam se, verujem da je tako. Ti si žena koju ludo volim, jel? Da, Savara Dusinović. Tako je. Koliko traje ta večeza? Pola godine. Pola godine. Dobro. Ajde da ga čujemo u drugoj pesmi. Sreli smo se u proleće rano, kad je sreće livadama cvalo. Najviše sam ruže tebi poklanjao i svu ljubav od srca ti dao. Najviše sam ruže tebi poklanjao i svu ljubav od srca ti dao. Ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. Ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. Malo me brine, živi, mnogo su ozbiljni. Sad će sve odjedno, svi šest. Jel tako? Tako je. Ne sumnjamo. Kaži mi, jer će da mi poraste plata. Hoće? Vidim da si vidovita. Ako bude svih šest. Aha, ajde. Ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada.
nađeš opet sa prolećem ranim, tu moj život dođi iznenada. Hvala Novice! Ponovo do Kruševca odlazimo, Nemanja Đurđević, kilo dole, kilo gore, jel? Mile Kitić, evo, Veso je Mili, daje ritam. Za sada od 12 mogućih glasova samo jedan je dodeljen. Ponovo trener Kraljevša igra. Kilo gore, kilo dole, o, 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 briga me. I na licu dve, tri bore, o, baš tako volim te. Bujna kosa, bujne grudi, o mojoj si meri sva. Imaš sve da me izludi, da, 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 da. Baš si lepa šta ti fali, pa sve i da ti fali, do koske me pali, ne fali ti ništa baš. Imaš sve što meni treba, da letim do neba, baš si lepa šta ti fali. Ja volim tvoje mane, sa sve četiri strane, ne fali ti ništa baš. Ali kad postaneš moja, eto to ti fali. Malo smo ih prizvali, izgleda. Vratili smo u život. Đ. David dao dva glasa. Ovi džuskaju, pa dobro. I treba, što? Baš si lepa šta ti fali, pa sve i da ti fali, do koske me pali, ne fali ti ništa baš. Imaš sve što meni treba, da letim do neba, baš si lepa šta ti fali. I ja volim tvoje mame, sa sve četiri strane, ne fali ti ništa baš. Ali da postaneš moja, eto to ti fali. Bravo! E, da vidimo, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 4, 3. 3, 2, 1, to je to. 4, 3, dakle, niko direktno. E sad, 4 ima dvojka, Nemanja Đurđević, dakle, Baroš siguran, na što se tiče Novice Bulatoviće, sa tri glasa odlučit će Saša Popović, da li odlaziš u Baroš. Novica nam dolazi iz Podgorice, to znamo. Znamo i ko su vaši mentori, dobroveče. E sad, idemo deo po deo. Ja ću odmah da odlučim da Novica ide u Baroš. Bravo. E, hvala ti. Ajmo dalje, ajmo dalje. Pa sam tu ide. Ajmo na sledeći par. A ne treba da komentarišemo sve. Šta? Da? Šta? Šta? Ti nisi ni čuo. Treba, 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 treba. Čekaj, Maro, izvoli. Ja sam dala prvo glas kandidatu broj 2. Bio mi je svež, bio mi je nasmejan, verovala sam mu i smetao mi je falš u drugoj pesmi kad si krenuo. Ponelo to ovo kilo gore, kilo dole. Prva bila malo napeta, ali si mi bio sveži, sveži nego kandidat 2 kojem sam dala glas. Pravo, kandidat 1 kojem sam dala glas u poslednjem trenutku, tek da ne bi ispao. Pa najbolje još da je i on ispao. Tako da sa mene da sjašete. Prijatno. Dobro. Tek ćemo da te jašemo. Izvoli. Samo da znaš. Snežana? Kandidat broj 1 je bio kompletniji. Evo koga treba da jašemo, Viki. Evo. Pa pazi da ti se ne smuči malo. Kandidat broj 1 je bio kompletniji, kandidat broj 2 je odličan. Odlično si pevač, to je neosporno. Međutim, prva pesma se ne peva tako. To je jedini razlog zbog kojeg ti nisam dala glas. Pa malo sad jašite Jelenu, ona je pogodnija. Dobro, da čujemo Anu, ona nije dala nikome glas. Nisam dala zato što mi se ovo... Mislim, mogla sam tebi, Nemanja, da dam glas, međutim, ništa ne bih promenila, ne bih otišla direktno, što je verovatno Jelenina želja bila. Ali hoću još jednom da te čujem, mada mi ne rešavamo Baraž, jel? Naravno da rešio je Saša. Rešio je Saša. A rešio si? Da. Ne, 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 ne. Nije, ide u Baraž. Ideš u Baraž i hajde da još jednom čujemo. Ti si divan zabavljač i to sve, ali pevački... Mora da se radi tu još. Dobro, da čujem Bosketa. Pa meni je bio, što je rekla Ana, sve ovo bi ponovio, s tim u odnosu na prvog. Novice, ti sve loši i loši. Nije tačno. Ti, Novice, pjevaš samo po ukusu Viki i ma ti bi ga pljuno, pa taman da je Pavarotti ovde šta. Jer Popović ima kompleks jako vokala. Što ne voli Novicu? I on kad čuje neko da ore, on misli to je to. Ma šta mu je falilo? Što toliko dečka grdiš? Ja samo slušam moju mentorku. Oš isključiti, molim te. Nemoj da mi isključi. Što ga grdiš iz kruga u krug? I sve stvari koje nisu tačne. Ja znam šta sam s njim vježbao kad je bio kod mene. Pa kod tebe nije dogurao ni do trećeg kruga. Jadan i kukala, sve je zaboravio. Kod tebe nije ni do
trećeg kruga bio je kandidat da molimo Boga da nam padne u paru da bi ga izbacio. Da onda prije Violeta pustila da kaže. Sad će da ide u baraž i sad će ponovo da isto prođe koji sad. Ali ti ga grdiš iz kruga u krug. Ja ga grdim zato što nije tačno. On ovako ide. Nije tačno da ide tako. Dobro, vidit ćemo polako. Nije tačno. Novice, vjeruj mi na riječ. A ti 100 puta ponovljena laž postane istina. Protiv, Viki nema pojma da ti objasni. Nije tačno, ja imam pojma. Šta mu fali, nađi mu konkretnu zavrdu. I vjeruj mi, dokle god ne priča, ja ću ovako pričati. Nađi mu konkretnu zavrdu. Ja sam čutala, ali ne mogu više da te slušam, da ga stalno kudiš. I tebe će uništiti kao pjevač. Ne mogu da te slušam, da ga stalno kudiš. Ona te je dovela do ruba da ne uđeš tamo gdje si namjerio da ideš. A ti ćeš sljedeće godine doći ponovo kod mene i imaš da uživaš. Kad sam ti ga ja naučila i spremila, pa sada ti ga dam na tas. Ne, dobro, moram ja popraviti sve. Mili, to. Nemanja, što se mene tiče, ti si tačno ono što treba za ovaj show. Mlad si, vlada scenom, imaš snage, imaš energiju, pevaš tačno. Pjevaš falš, ali je dobar. Kako ti nisi dobio 6 glasova, meni nije jasno. Pa nećemo nikad biti jasno. Dobro, a šta je s kandidatom broj 1, Mili? Nedovoljno za mene. Čoli, izvoli. Kandidat broj 1. Ja mislim da te je prva pesma koštala glasova. Iskreno. Zato što mislim da si vrlo bogobojažljivo ušao u ovaj duet. Ako grešim, ti mi kaži, ali to je tako očigledno delovalo po glasovima. Kad je u pitanju kandidat broj 2, ja volim tebe da gledam na sceni, ja mislim da si ti posao, ja mislim da ta vedrina koju ti imaš, retko koji od kandidata u ovoj sezoni je imao i ima, i ja mislim da tebi nikad više u životu ne treba da se da bilo kakva tužna pesma. Čoveče, izađi i smej se i pobedi se. Pomogao si mu i glas. Dobro, Jelena. Tiho tamo. Izvolim. Viki, meni odlična pesma bila prva. Tiho. Dobro je da nismo ispali. Treba da budemo srećni. Pa ne, ja nemoj više da pričaš preko njih kada oni ovo pričaju, zato što sam primetila da sa njima ne treba tako. Znaš kako? Treba pokvareno i perfidno. Suzu pusti. Kada bosanac priča, pusti ga da kaže, a onda sačekaš ga na krivini, pa mu postaviš, na primjer, jedno perfidno pitanje. Na primjer, do kog kruga je kandidat broj 1 dogurao kada je bosanac bio tvoj mentor? Do drugog ili trećeg? Čekaj, njega. Ali možeš da mi kažeš, ja kao glupa plavuše, ne znam, koji je ovo krug? Drugi. Koji je ovo krug? Sedmi. Mislim da smo time sve rekli. Nije tačno. Naravno, to je jedan veliki... On je naučio kroz 3 kruga da pjeva, a onda je ovdje se na osnovu minulog grada došlo do 6. i u 7. pokazano da je sve pokvareno. Da, nemajme, sad sajde, sedi. Sad treba bolje... Daj, sad preteruješ. Tišire, isključite meni tišire, boli vas. Neću da čujem, isključi ih sve. Jesi vidjela sad tehniku? Pustiš da priča dok ga Saša ne isključi. A sad možemo da mu kažemo šta god hoćemo, jer mi nismo isključene. Uči od najbolje. Ali mi nismo pokvareni, nismo perfidne. Pa nekako mi se čini da... Dao sam je nekako. Nemojte da idete na kafu. Nemojte da srenete. Nekako čovek u njegovim godinama. Nemoj puno da trčeš, bajpas će se otkačiti. To je taj fini bosanac kulturni. Ajmo sada da nastavimo. Jelena, nastavi, molim te, gdje smo stale? Pošto je on isključen sa svih strana. Naravno, ko nema rezultate, ljuti se uvek na one koji sa svojim kandidatima dođu, na primjer, do 7. kruga. Dobro, Jelena, ajde sad kaži, imaš prilike svoje. Dečko broj 1, ja sam te pažljivo slušala, krenući od tebe, i ja moram da kažem da, po mom mišljenju, ti nikad kulturnije i bolje nisi pevao nego večeras. Tako je, bravo. Evo, to je neko moje skromno mišljenje, jer ti nikad nisi bio neki moj fazon, ali večeras nisi preterivao, niti je bilo što seljački. Baš sam vodila računa, pažljivo sam slušala u prvoj pesmi bez greške. Mislim, baš je bilo lepo za slušati. Nemanja, kada je reč o tebi, moram da kažem, evo da ponovim ono što je Mili rekao, smešno je što nemaš 6 glasova, zato što...
na tebi se sada pokazalo ono čega sam se ja plašila kad je Anastasija Ićurup ispala, a to je da žiri nema poštovanja prema meni i prema mojim kandidatima i da će se ovo, evo Miro, ja tebe gledam, ovo će se dešavati učestalo, tako da ćemo morati da primenimo onu B plan, da, to je jedan perfidni, pokvareni plan koji smo naučili od njih i čuvali do samog polufinala. Nemanja, lep si kao lutka. Prezabavan, pretalentovan, prava zvezda Granda. Ja ti predviđam da ćeš ti biti jedna od tri jedine muške zvezde ovog takmičenja i ne sumnjam u tvoj uspeh u baraži. Viki? Hvala, Jelena, hvala vam. Vi ste fenomenalni, obojica ste trebali po 6 glasova da dobijete. Aha. I zadovoljstvo je bilo slušati vas. Ja. Hvala lepo, doviđenja. Ja još 100 života da imam, ne mogu da budem perfidna. I bezobrazna i pokvarena. Ti! Hvala, doviđenja. Novicu sam pustio u baraž. Počele su prijave za novu sezonu emisije Zvezde Granda. Ove godine to možete da ostvarite samo jednim klikom i to putem online prijave za novu sezonu. Audicije su već u toku, a za više informacija najbolje da posetite www.zvezdegranda.online i dobit ćete sve jasne informacije. I naravno, evo pravo je vreme još jednom da vas podsjetim ko su naši prijatelji Vitalisov Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nog. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Tu su i bioklinika Citrax Forte, prirodne kapsule za mršavljanje na bazi divlje pomoranđe. 9 puta jača formula. Izgubite kilograme i celulit u Citrax Forte. Citrax Forte iscedit će vas kao limun. Sa nama su i sportske kladionice Soker, koji su jedan od lidera u Srbiji u konkurenciji oni koji priređuju sportske igre na sreću. Vrhunske kvote, fenomenalni bonusi, uživo klađenje, veliki džekpotovi, sportske kladionice Soker, pravi igrači na pravom mestu. Prijatelj emisije je i kompanija Moravka sa svojim proizvodima. Bilo da vam na druženje dolazi kuma, kum, prijatelj ili drugarica, pravi izbor je kafe, kafica, a za one koje žele dodatno da se zaslade večeras, tu su wafer napolitanke. Auto Čačak kao generalni uvoznik Škoda automobila za Srbiju u pobedniku ovogodišnjeg takmičenja dodeljuju automobil Škoda Skala. Net TV Plus za sve naše ljude u dijaspori. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Zatim Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. I za kraj, Fast Energy koji podiže energijski bilans, razbuđuje, okrepljuje telo i um, podstiče dobar provod i zabavu. Napravljen je sa prirodnim šećerom, bez veštačkih konzervana sa Fast Energy. Zagreba, Denis Ahmetović, iz Niša, Selim Selimović, privremeno nastanjen u Nemačkoj. Kreće prvi Denis sa pesmom Hanuma, Šabana Bajramović. Denis ima i suprugu, ima sve, ali međutim, ovoga puta je došao sam. Vi navijajte i pružite mu podršku, da ga čujemo kako zvuči. Sećaš li se Hanuma, kad smo bili mali? Kad smo jedno drugom ljubav obećali, kleli smo se na vernost, davno je to bilo. Od tada se Hanuma više ne videsmo. Let's go!
prepoznio njegov dobar stav, pozitivno izgleda Denis, kao i u ranijim emisijama. Kažem još jedan put, momak koji nam dolazi iz Zagreba. Za sada, kao što možete vidjeti, glasova nema, komentari neki traju. Šerifović zadovoljna kao njegova mentorka, upućuje aplauz. Sada Selim Selimović iz Niša. Ovde pored mene je Selimov brat, Selimov timu Viki Miljković. Za venčanim stolom prva pesma Vukarin Srbizovski. Je li tako? To je prva pesma koju ti si urođeni brat ili? Ne, Ostrica. Ostrica. A ti si u Nišu, a on je u Nemačkoj bio, tako? Da, da, da. Da vidimo kako je to pripremio sa Viki ovu pesmu. Balada je u pitanju. Bori se Selim da uđe u polufinale. Uspeće valjda. Pa dobro, to je podrška, to je navijenje. Na venčanje tvoje zovi me mila, ako hoćeš svedok mogu biti tvoj. Ovaj čovek ko je, ako neko pita, jedan stari znanac, reci ljubavi. Na venčanje tvoje zovi me mila, ako hoćeš svedok mogu biti tvoj. Ovaj čovek ko je, ako neko pita, jedan stari znanac, reci ljubavi. Sa venčanim stolom, tako je, sada sediš eto i ne gledaš nikog, nikog oko sebe. I što bi gledala, vidjet ćeš mene. Stavi svoj potpis i idi što pre. Sa venčanim stolom sada sediš eto i ne gledaš nikog, nikog oko sebe. Tako je. I što bi gledala, vidjet ćeš mene. Stavi svoj potpis i idi što pre. Hvala, jedan glas Jelena Karleuši za tvog brata, za Selima. Sad ponovo Denis Ahmetović, pesma Nataša, koju inače peva Zvonko Demirović. Druga brža pesma iz tima Marije Šerifović, Denis Ahmetović. A vi ako hoćete na audiciju online, www.grandonline. Da li šune ja, Nataša, hajde te kela. Da li šune ja, Nataša, ob tu kraljica, a meko vam to kralj. Hajde te kela, te dike oraj, ob tu kraljica, a meko vam to kralj. Hajde te kela, te dike oraj, duj, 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 šumi dav tu moj, štar, štar, bijam kankeram. Hajde te kela, Nataša, tu si ja ne mi kraljica, duj, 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 šumi dav tu moj, štar, štar, bijam kankeram. Hajde te kela, Nataša, tu si ja ne mi kraljica, hajde te kela, da li šune ja, Nataša. Jana je rešila da da glasove za oba kandidata. Nije samo to, nego i da zaigra. Vratio se dobar vajt. Raspoloženje je tu, Zvezda Granda Teku. Duj, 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 šumi dav tu moj, štar, štar, bijam kankeram, hajde tekela,
naša, tu si Jan mi kraljica. Duj, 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 šumi dav tu muj, štar, štar, bijam kak grav, hajde tekela, Nataša, tu si Jan mi kraljica. Hajde tekela, da li šune ja, Nataša. Denise, čuli smo ga, za sada su Jelena dva glasa dalje u igri. Off, off, mi se tako zove pesma? Da, da. Ko peva? Bugarin pevoj. A Fantasy Band? Fantasy Band, da. Off, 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 mangava tuča je mangav tu. Off, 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 metuke če je kamerava. Opa! Voli ritam ona. Čekaj, bioš je troje deca. Troje deca. Dizeldorf ili? Dizeldorf. A kana te ku koncert, tekele me rakoja. Tekele, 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 tekele tu. A kana te ku koncert, tekele me rakoja. Tekele, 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 tekele tu. Hej, a kana gila vava. Ma sare, sare, te šunema. Hej, ja ga nagila vava, sare, sare, tešu nema. Ovo, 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 mangava tuča je mangav tu. Ovo, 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 metuke ča je kamerava. Da, ovaj pesma čini mi se prvi put izvodi Zezama Granda. Do sad nije bila pevana. On premijerno i sad vidim, oni se to malo zagledaju da prepoznaju o čemu se radi, šta je. A kana te ku koncert, tekele me na koja. Tekele, tekele, tekele tu. A kana te ku koncert, tekele me na koja. Tekele, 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 tekele tu. Ovo, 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 ovo. Mangava tuča je mangav tu. Tu keča je kamerava. Opa, vidimo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 4. A gde su glasovi? Pa tu su, Selim Selimović. Samo čekamo još koji još, trenutak udri. Da vidimo da neće možda doći do izjednačenja, ali nije toga bilo. Ovde, nakon ove četiri numere, jasno je da Selim Selimović odlazi u polufinale. Čestitamo tebi, Violeti, na tome. Hvala vam. Četiri glasa za Denisa Ahmetovića iz Zagreba, dakle, baraš večeras. Denise, ali čućete, sigurno sam, lepe komentare za ovo što ste priredili. Koske, nastavi, izvoli, evo, imaš dva kandidata, pa kaži. Da budem iskren, zbog Mira u kući glasao sam za obojicu, meni niste bili narušteni ni jedan ni drugi. Ana nije dala glas kandidatu broj jedan. Molim te, Đole, smiri se. Ajde, Denise, bio si mi nešto tanjušan i imam zamjerku i na izbor pesama, pogotovo druge pesme. Druga je bila, prva je bila jako lepa i čak si ono, kleli smo se na vernost. Ispravio i gramatički je tačno, odnosno dikcijski, tako da mi se, ali druga pesma mi se nije dopala. Nataša se nije dopala, tekst pa lepo, druga. Nataša mi se nije dopala. Pa pesma ko nije pesma, bio, jel da? Nije donio nije tekst. Nije tekst, nego njegova energija u toj pesmi nije bila odgovarajuća. Kako nije? To je moj tequila, tequila, tequila. Seli me, seli me na venčanje tvoje. Na venčanje tvoje. To je jedna krupna zamerka s moje strane, ali zašto si ti moj izbor? Zbog boje glasa. Dobre, ma bolji je vokal, jači vokal. Jači, bolji vokal. Puniji, u odnosu na kandidata broje. Ne. Dobro, Mili. Setio pa ne znam, meni je Selim bio ubedljivi. Ja pa moram da priznam, a ti si zadnji put iz baraža si došao. Ja sam i tada rekao, Saši, mislio sam da je bilo za boljih pevača, ali mislim da si jako daleko dogurao i svaka čast za to. Ja mislim da sam ja njega pustio zasluženo. Naravno. Prošli put, sad kako god vi gledate. Ja se ne slažem. Ali je bio dobar. Viki, Jelena, izvini. Izvoli. Da, isto mislim, ti, da. Isto mu dođe. Da. Pa ja sam obojici dala glas. Zato što Denis na svoj način ima
ima neku magiju, ima tako neku je emociju. Meni si ti oduvek bio interesantan. Bez suza radosnica, molim. I sa svojom pojavom, i sa svojom pojavom, i sa svojom emocijom. Uspon i padove si u ovom takmičenju imao, ali uvek je jedna ista stvar bila tu prisutna kod tebe. Emocija. Lepa emocija. Selime, ti si jedna energetska bomba. Ti si neko ko može da bude zvezda, neko koga bi ja sutra odmah pozvala na bilo koju moju proslavu, da napraviš šou kad uđeš, da svi krenu, da poskaču na noge, da vrište i da znaju da večer počinje sa pravom dobrom muzikom. Eto, to si ti. Dobro, Đole? Ja sam glasao za obojicu zato što mene generalno, kao nekoga ko to ne ume, fascinira kad neko ume taj fazon muzike da peva. Digni malo ovo, Đole. Meni je uvek prijatno kad vas dvojicu slušam. I još mi je sad prijatnije što sam imao priliku da vidim i čujem ovaj duel. Dobro ti, Minđuš. Zašto kažem da vidim? Da, Bosanac je rekao, ti si odlično obučen. Selime, nemoj, molim te, više kao Meda koji je zgazio u hladan potok pa mu se krzno povuklo na gore. Nemoj, ljubavi, nije to za ovu scenu. Moraš i o tome da misliš. Kada bi bilo preglasavanje, glasao bih za Selima, zato što si mi eksplozivni i ja se na to ložim. Dobro, Snežana? Dva kandidata, dobra pre svega, obojica ste dobri, sa autentičnim repertoarom. Meni se generalno dopao izbor vaših pesama, a prednost bi dala kandidatu broj dva zbog tog nekog prezentnijeg, jačeg vokala, po nekom mom mišljenju. Dobro. Inače ste obojica, ok. Viki? Ja ću samo pričati o svom kandidatu, pošto je Denis nekada bio moj kandidat. Selime, ti si iz kruga u krug napreduješ i mislim da ćeš ti svakako ovoj produkciji, potpisao si ugovor, drago mi je, i ti ćeš ovoj produkciji puno posla donositi. Vidim da već kreću pozivi, da već kreću ljudi da te zovu, drago mi je. Prodali smo i predstavili jedan stil koji ti pevaš jako dobro i nešto što ljudi vole. Kako reče Jelena, ja bi prva došla na tvoj nastup i doći ću ako Bog da, kad budeš nastupao da te slušam, jer ja volim sve to što ti pevaš. I bravo. Bravo. Dobro. Za večeras, drago mi je da si Marija, moj prvi polufinalista. Hvala puno. Bravo, Viki, evo da ti čestite. Hvala, Maro, jesam. Prvi može da bude i poslednji. Lepo. Dobar duel. Da. Negde vrlo slični, a potpuno različiti. Da. Nijanse su presudile. Denis, imaš odličnu pesmu po nekom mom mišljenju za baraž. Boriš se hrabro, idemo dalje. Selimu čestitamo. Bravo, što kaže George. Meda u potoku. Aj, sledeći put malo to drugačije, ali samo neka bude dobro pevački kao i do sada. Denis, se navijamo u baražu, nema posustajanja. Ima šanse i dalje. Idemo dalje sa muzikom da vidimo kako će proći. Naredni par... Aleksandar i Sadik na sceni. Kreće Aleksandar iz Ohrida, iz Makedonije. Tu su mama i tetka, dobrodošli. Mogu vas naši. Đorđe David, kad zaboriš jul i bijelo dugme, jedna legendarna balada iz 70. godina prošlog veka. Kad zaboraviš juli i kad sve se desi i prođe, tada bih da te sretnem, jer znam nećeš srećna bit. Slutim, jer su anđeli i đavli i narcisi i grije potrebni za smijeh. Kad zaboraviš juli, tek tad neki hotel, neki grad, pričat ćeš kao nekad, jer kad me ne bude, tek tada ćeš znat da su i hljeb i vino i noć i dan potrebni za san. Reći ćeš sve ide, reći ćeš, a lagat ćeš.
Dijet Aleksandar Josipovski sa pesmom Kad zaboraviš Ivoli, a sada Sadi Hasanović iz Srebrnika u Bosni i Hercegovini. Zarasle su staze moje, Safet Isović, prva pesma. Ovde su podrška navijači sa mnogo treme i mnogo straha. Mama i tata, dobrodošli. Ajde čujemo šta je sin pripremio. Zarasle su staze moje i sad one puste stoje. Bijele ruše nema više, okraj staze da miriše. Različita stila, dva sjajna pevača i to je Jelena odmah prepoznala, dala glas obojici i za jedan i za dva. Jedan iz Makedonije, drugi iz Bosne i Hercegovine. Pa da vidimo dokle ovo može da ide. Sta sama sam prolazio dok sam drago se vraćamo iz Bosne i Hercegovine za Makedoniju. Tako se zove i pesma. 1-2-3, 1-2, 1-2-3. Dado Topić u izdanju Aleksandra Josipovskog. Još jedan provereni stari hit. Tamo gdje vječno sunce sja, tamo je Makedonija. Narod i zemlja koju volim ja. Kvardar grli polja zrelog žita, ponosna i gorda kao gorska ptica. Pjesmom je svojom zemlja ta očarala srca sva i vidno sa izvora njem i sad pijem ja. Besmrtna ko srce što vjekovima bije, tuđinska nikad ona bila nije. Stava njena, nek se vječno vije. Kad si sam, kad je sve tužno, ti se sjeti nje. Makedonija ti pruža ljubav i sve. Kad si sam, kad je sve tužno, ti se sjeti nje. Makedonija ti pruža ljubav i sve. Kad si sam, kad je sve tužno, ti se sjeti nje. Makedonija ti pruža ljubav. Bravo! Još jedan glas Sane Bekute i Viki Miković. Bravo! Za Aleksandra Josipovskog. Hvala lepo, vraćamo se ponovo do Bosne i Hercegovine. Žena sa zelenim očima, Ivan Kukolj. Mama ima
plave. Plave. Onda je ovo ipak za neku devojku. Jel' tako? Vjerovatno. Dobro, upoznat ćemo damu. Ima dana, da ga čujemo. Prošetala jednog dana kroz moj život nasmejana žena i otišla ne znam gde, sakrila je od mene oči zelene. Pitao sam svaki grad, niko ne zna gde je sad. Tražio sam noćima ženu sa zelenim očima. Pitao sam svaki grad, niko ne zna gde je sad. Tražio sam noćima ženu sa zelenim očima. Dobro, veselo je ovdje u sobi emocija. Doduše, druga pratnja više igra, jer su opušteni, a mama i tata ovde stegnuti. Dobro, dobro, polako, polako. Biće još tobe. Pitao sam svaki grad, niko ne zna gde je sad. Tražio sam noćima ženu sa zelenim očima. Pitao sam svaki grad, niko ne zna gde je sad. Tražio sam noćima ženu sa zelenim očima. Da vidimo, 1, 2, 3, 6, 6! Opa! U jednom trenutku je delovalo da možda neće tako ostati do kraja. Aleksandar Josifovski sa Ohrida, dobroveče, dobrodošao, evo ovako izvanično. Vidjet ćemo šta će biti u preglasavanju. Sadi Hasanović, Srebrnik, Marijin predstavnik u ovom duelu. Pa, momci, srećno. Evo, jedan direktno, jedan Baroš. Tako mora biti. Da, glasovi su poništeni. Interesantno. Rock protiv folka. 3-3. Da, možu. Dobro, idemo, glasamo. 3-4, sad! Ipak dvojka. Dakle, Sadi Hasanović ima blagu prednost sa 4-2 i ta 4 glasa u preglasavanju ga vode u polufinale. Bravo, dečko. Čestitamo i tebi i Mariji na ovom uspehu. 2 glasa Josifovski Baraž, ali pre toga su bile šestice, tako da svakako čestitamo i tebi i tvom mentoru. Davide, sve okej? Naravno. Naravno, idemo dalje. Moram da pohvalim žiri večera, stvarno ste fenomenalni, verujte mi. Ne zbog toga što ste pustili dvojku ili što bi bilo, nego što nikad nije bilo 3-3, to je žiri. To je žiri. Sad će da budem. A ne, 3-3, pa onda aj sale odlučuju. Koga bi vi pustili? Molim? Koga bi vi pustili da je 3-3? Ništa. Kaži. Da je 3-3, ja bi... Kaži. Sadika bi pustila. A, čekaj, polako. Sad samo da vidim što ste se opredelili u preglasavanju za Snežana, broj 2. Muzika, samo muzika. Je odlična, 2 kandidata, odlična, 2 interpretatora, odličan izbor pesama, sve čestitke obojici, ali evo ja sam glasala za muziku. Dobro, Jelena? Kandidat broj 1, najbolji muški rock vokal na ovom takmičenju, to je dokazao i pokazao onim finalnim delom pesme Makedonija. Dečko... Hvala, Jelena. Hvala puno. Ne može niko da ti priđe. Mili, nešto si prokomentarisao? Nisam, ne. Čestitao sam, zato što je njena izjava ostala zabeležena u eteru za masu. I treba. Ali treba, imam utisak da je ovo bilo onako malo posprdno, ajde. Sadik je po meni od početka. Ja prvi put kad sam te vidio na kompjuteru, oduševljen sam i još uvijek sam vašen. A morao sam njemu dati prednost. Samo da se malo brecnem na ovaj cinični ton Milija. Verovatno je želeo da kaže da je ipak Isak najbolji, ali za razliku od Isaka, ovaj dečko, kandidat broj 1, Aleksandar Josifovski. Josifovski. Nikad jedan falš napravio nije. Tako je, bravo. Doviđenja i prijatelj. Dobro, samo što ne biramo kandidata po falševima. Kako se zove ova emisija? Šta piše tamo? Aleksandar Josifovski se zove. Emisija? Josifovski. A, dobro. Pa to onda si upravo. Avaj, biće KFG. Dobro, Viki.
Čekaj, pa nije Mili objasnio zašto je dao kandidatu broj 2? Rekao je. Rekao je. Ali ko da nije rekao? Jer Mili kad priča, to je kao neki vazduh koji nema ni... Ne da, čuje se. Samo dobro, slušaju Popović, milioni da vodiš ovu emisiju i onda je nemoj. Davno, već 25 godina. Sadik, izvini. Sadik, ti si prošao i čestitam. Srećno ti je bilo u polufinalu. Ja nisam mislila da ćeš dobiti 6 glasova, jer po mom mišljenju nije bilo, ako već gledamo sad na te neke detalje i tražimo ono što tražimo i kriterijumi budu isti za sve. Imao si falša i u početku prve pesme, u drugoj strofi, u prvoj pesmi. I u drugoj pesmi ti je falilo energije, bilo je na pola snage, nije bilo baš kao što treba. Ja sam dala ne znajući ko će od njih šta da da, koliko ćeš imati glasova i šta će biti. U preglasavanju sam dala Josifovskom, jer mi je bio kompletno bolje. Ljudi, samo nešto da se razumemo. Ako mi gledamo, da li je sad neko bio falšo, gledaš ga. Nije on zna da peva. Ne zna da peva. Da li može što bude zvezda. Da li on to kompletno... Zna, ali je ovdje druga pesma. Poj, dečko, brate, otpevo prvu pesmu. Ala, ti Vera, kako si otpevo prvu pesmu? Pa nema tu šta. Kaka primetba na prvu pesmu? To je glupost. Ajde, Ana, izvoli. Meni je Sanja zvijezda Granda kad je gleda sve troje. Ne mogu mu joj vrišiti. Čekaj. Zašto sam se ja odlučila da bi je šest? Sad ću da objasnim za kandidata broj 2. Iako je kandidat broj 2 ima mana, a evo ovako, Josifovski, seckao si mnogo strofu kod Bijelog dugmeta. Trebalo je malo tečnije da ide. Kasno je sad, kasno za sve, to je bilo grom. Ali strofa mi se nije dopala. I zato sam dala momku broj 2 prednost, Sadiku, iako i na njegov manir imam strahovitu primetbu. Pa daj primetbe. A to je... Bijele ruže nema više... A sa M završava svaki ovaj samoglasnik A. Vokal u strofi si završio sa M. Znači, to ispravljaj, inače u sljedećem krugu od mene glas dobiti nećeš. Boski, izvoli. Meni je bio odličan prvi kandidat i ti si standardno dobar, mada si malo bojažljiv, čini mi se bio, jer sam više Đoleta čuo kako ti suflira i pjevački i kako god nego tebe. Ne u toj mjeri da je on bio dominantno jači, ali se čulo, znači, taj neki izraz, to nešto moraš da poganjaš da bi pečatirao cijelu priču. I bravo, momče. Hvala puno od srca. Što se tiče Sadika, vidi onaj ovo što je rekla Ana. Aj samo napravi u sljedećem krugu to M, ja te neću glasiti. Isto, pa da. Jer to je loš manir koji se provlači od prvog do zadnjeg. Joj, zvoj. Josifovski, hvala ti puno. Ja ovdje nemam primjedbe, samo bih širokom auditorijumu da objasnim najbolji pevač Bijelog dugmeta, kad je ta pesma u pitanju, je jedan jedini neprikosnoveni Željko Bebek. Željko Bebek, Ana, je dinamički na ploči i na svim nastupima uživo strofe pevao upravo ovako, jer smo to gađali. Tačan tajming, kao u dlaku si gađao. Malo ste se zaigrali. I mislim da je ovo tvoje najbolje pevanje ove pesme na moju sreću. Ne daju mi da kažem, evo isključili. Maro. Što se Sadika tiče, odličan si bio večeras i stvarno ovo što je rekao Bosanac za ovaj kraj, tako smo ga bili u studiju namestili, ali nema veze. Sve ostalo je bilo toliko dobro da je zanemarljivo. Bravo Sadik, idemo u polufinale i trudit ćemo se da budemo još bolji. I slušaj šta ti Maram kaže prema tome. Maram šta kaže. Moram, mislim to. Bravo, dečko, bravo, dečko. Nijanse su odlučile. Da, moralo je tako da bude za ovu fazu takmičenja. Baš te sitnice određuju ko ide direktno, a ko će se ponovo boriti u baražu. Idemo dalje sa narednim muzičkim parom da vidimo koliko su spremni za četvrt finale. Dvoje divnih ljudi, mladih, također dolazi na scenu, Hanad i Belma, Hanad iz Zenice, Belma iz Tuzle.
Ko ti to baje? Jelena Karleuša. Prva pesma, Kanadova. Kanadu timu Marije Šeripović. Na specifičan način donosi Jelenu pesmu. Skače se, igra se. Ovde je kolega Ljubičić. Dobro večer. Navijaš za Kanada. Tako je, kolega. Da preteram, ne žameri. Ja radim to isključivo iz ljubavi. Pa ako malo preteram, ti oprosti mi. Ja radim to isključivo iz ljubavi. Da me vodiš na Havaje, da nam ono duše traje. Ko te voli, taj ti baje, baje. Ja ti druga usne daje, da ti poljubci zadaje. Ko te voli, taj ti baje, baje. Ma ko ti to baje, e, ma ko ti to baje, e. Pa ne znaš šta ti je. Pa ne znaš šta je, e, pa ne znaš šta je, e. Mako ti to baje, e. Dakle, jedan, da kažemo, hard verzija Jelene, a? Tako je, tako. Ko ti to baje? Ja volim da preteram, ne zameri. Ja radim to isključivo iz ljubavi. Pa ako malo preteram, ti oprosti mi. Ja radim to isključivo iz ljubavi. Kore bade ma za sreću, kad se loniš moću, neću. Gasim svetlo, palim sreću, baje. Kad me voziš, kad se vraćaš, da mi nude stope plaćaš, da ne saznaš baje. Ma ko ti to baje, e, ma ko ti to baje, e, pa ne znaš šta ti je. Pa ne znaš šta je, e, pa ne znaš šta je, e, ma ko ti to baje, e. Bravo! O, iskače se, dva glasa! Ajmo, Belma! Đorđe David i Viki Miljković glasali za Kanada. A Belma Kusin Efendić je u timu Jelena Karleuše i ona sad peva pesmu Marije Šerifović, nije ljubav to. Tata i mama ovde. Da. Dakle, ovi kod Marije pevali Jelenu pesmu, a ovi kod Jelene pevali Marijinu. Dobro, pripremila se Belma i za ovaj krug. Kad se dvoje srcem zavole, što im tuga prati tragove. Kad se jedno drugom nadaju, što sa gore i tako stradaju. Kao zvezde koje padaju. Nije ljubav to kad za njom ostariš, sve zaboraviš, a ona ostane. Nije ljubav to kad za njom bol predugo traje. Ljubav je tek kad za uvek nedostaje. Kad ostariš, sve zaboraviš, a ona ostane. Bravo, Belma! Tako je, Belma donela Mariju. Kaže, Đorđe, odlično. Fino. Vidjet ćemo kako će to biti valorizano glasovima. Ne spavaj, mala moja. Bijelo dugme, a? Tako je. Nema spavanja. Idemo istim tempom. Razvalit će. Ne hoće. To je njegovo područje. Ne spavaj mala moja, muzika dok svira. Jedan ludi ritam, nikom ne da mira. Mama je legla i odavno spava. Nikom neće znati da si bila sama. Čekat ću te još trenutak, mala moja. Onda ovo plesat sam. Onda ovo plesat sam. Budi se svite čovu, muzika se čuje. Zajedremo skupa cijelo društvo tu. Niko neće znati da si bila stava. Čekat ću te još trenutak, mala moja. Onda ono plesica. Onda ono plesica. Jer to je mala moja rock and roll. Rock and roll. Rock and
genro, rock genro, rock genro. Maratone, budi se svite, šapu, muzika se čuje. Zajdemo skupa, cijelo društvo tu je. Tata spava, svuda je tama, niko neće znati da si bila stava. Čekat ću te još trenutak, mala moja, onda ovo plesam sam. Onda ovo plesat sam. Hey! Čekaj, tebi ja je ovo isto blisko, jel? Naravno. A nisi mu trcirao, nisi pevao? Nisam, neću. Neću. To ćemo neka zajedno. U stvari ne možemo. Bravo! To ćemo neka naknadno. Aha. Korona prošla, što najbitnije. Da, tako je. Bravo, bravo! Bjelom sevdaku zajedno sa njim ovde. Pazi, rock, rock da, sevdak. Da, da, da. Da, da, da. Rock and roll. Rock and roll, rock and roll, rock and roll, mala to je rock. Yeah! Hvala, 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 hvala Kanade. I dalje smo na tri glasa. E sad idemo lagano, putujemo. Kao bravo. Viktorija i Dino. Da, da. Od Splita do Beograda. Opa! I možemo i ovde malo rock'n'rolla još. 19-godišnja, devojka iz Tuzle. Tvoje su usne ukusne, tvoje su usne bile ukusne. Naše su pjesme žalosne, naše su pesme bile žalosne. Tri, dva, trenutno. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Imamo trenutno 4-3. Rastu poeni. Devojka koja se bavi glumom i pevanjem. Đorđe, oduševljen zbog roka. Ostala je jedna žena kao čaša razbijena. Nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Opa, 4, 5, 6. Imamo 6. Opa! Dakle, maksimum je izvučen i od ovog para Hanad Džekverović i Belma Husein Efendić su upravo završili svoj nastup sa najboljim mogućim ocenama. Tako je rekao žiri. Naravno, Jelena i Marija kao vaši predstavnici podržavaju sve ovo, ali idemo na ono što će odlučiti ko ide direktno. Pre preglasavanja, molim te, samo jednu rečenicu. Ne možeš da kažeš ni jednu rečenicu. Nemoj to, šta to znači jednu rečenicu, ajde svakom da dam, ugasite ove tastere. Sve smo. Imate dva kandidata, znate ih i od ranije, znate sve, znate kako su pevali. Dobili su po 6 glasova, dali ste im. Sedi Đole tu i glasamo. Ne, tu sam ja. Ma nemoj da mi ideš tamo, sedi lepo na stolicu i glasamo. Šta, mislim, ajde, 3, 4, sad! Belma Husein Efendić odlazi direktno u polufinale. Dakle, nakon preglasavanja, Belma je odnela 5-1 za Kanadu. Bravo, devojke. Nisi ti pjevala. Bravo, Kanade. Bravo, bravo. Uživajte večeras.
tu smo, navijamo za vas, Kanade, još nije kraj, još jedna šansa i bit će to sve odlično. Da vidimo ko nam je još preostao, tamo se nalazi iza scene, hajde još malo koncentracije, navijamo i za naredni muzički par, da vidimo da li ćemo ovde imati nekog pobednika, nekog ko će otići direktno u polufinal. Žarko i Martin nam dolaze na scenu. Žarko iz Beograda. Hvala. Dobije tri glasa. Ajmo, Martine! Mili, Viki i Jelena su dali glasove. Martina Darević iz Leskovca, Apsolutna ljubav, Miligram, prva pesma. U timu Marije Šerifović, ovdje su kumovi Martinovi. Dobrodošli. Dobrodošli. Ako umrem pre tebe, nemoj leđa da okreneš svetu i Bogu. I stvari uvek se slože, kad odlaze onih bez kojih se može. Ti samo gledaj na to, ko da tegla sa medom je pala na pod, ko da to mali je bol. I kraj tebe ću ostati ja, jer koga ljubav podigne, zauvek hoda. Daj mi ruku, daj mi reč, da ćeš sa drugim srećna biti. Za mnom ne plači, na kraju znaj, nebo i zesta uvek se spoje, a moje ime vetru daj, jer apsolutna ljubav to je. Pet glasova za Martina. Još traje prva pesma. Mili mu je dao među prvima, to je njegova pesma. Daj mi ruku, daj mi reč, da ćeš sa drugim srećna biti. Za mnom ne plači, na kraju znaj, nebo i cesta uvek se spoje, a moje ime vetru daj,
jer apsolutna ljubav to je. Jer apsolutna ljubav. Bravo! Zadovoljna Marija Šerifović, aplaudira mentor sa polom mraku. Idemo dalje, ponovo Žarko Mađić, momak iz Beograda. U mojim venama, druga pesma, Aco Pejović, brži ritam. Momka koji je već nekoliko godina u takmičenju i ove godine, eto, dogurao najdalje. Ko je pored tebe taj, šta će on na mestu mom, kao da te skida pogledom? A ti kao naivna, ko da ne primećuješ, dok ti rukom dira koleno. I na oči padne mrak, i na dušu nemirjak, samo sam ga bacio pod sto. Da bi sutra rekli svi, šta ćeš sa njim odjedno, šta mi radiš, osjećaš li to? U mojim venama tek promil krvi je, više meni senka ne stiže. U mojim venama svega je pomalo, samo je tebe previše. Nije ovo prvi put, svi da misle da sam lud, zato što me ludim praviš ti. Da sa drugim flertuješ, da me ne primećuješ, kad i takvom nema pameti. I na oči padne mrak, i na dušu nemirjak, samo sam ga bacio pod sto. Da bi sutra rekli svi, šta ćeš sa njim odjedno, šta mi radiš, osjećaš li to? U mojim venama tek promil krvi je, više meni senka ne stiže. U mojim venama svega je pomalo, samo je tebe previše. U mojim venama tek promil krvi je, više meni senka ne stiže. U mojim venama svega je pomalo, samo je tebe previše. Bravo, hvala. Trenutna situacija pred poslednju pesmu je 5-3. Martin 5, Žarko 3 glasa. Kumovi su tu. Nek mi dozove Magla Band. Ne valja ovaj dan, ne valja ova noć, ništa mi ne ide, drugo mi u pomoć. A sreću smo delili, otec si maštali, o, roaming je plaćali. Kad smo se rastali, ko je kome tu bio sve? I ko pati što onog drugog nema? Neka, neka me dozore, nek splavo. Biti promena. Još ima glasova. Čekamo še. Neka, neka me dozove, nek splavodi gore, gore celu noć. Neka, neka me iznesu, ne znam ja adresu, vozi bilo gdje. Da vidimo, da vidimo šest, šest, šest! Momci, dakle, prvo glasanje je prošlo, najbolje moguće. Žarko Mađić, Beograd, pozicija 1 u ovom duelu i Martina Ajdarević je upravo završio pevanje. Dakle, idemo na još jedno glasanje i onda ćemo znati konačan ishod ovog para. Dobro, glasamo, idemo. Tri, Žarko ili Martin? Četiri, sad!
ipak Martina Jarević sa blagom prednošću, dakle jedan poen više, dovoljan da ga odvede u polufinale. Čestitamo Martinu i Mariji na sjajno odrađenom poslu. Neznalic. Žarko večeras sa dva glasa, Baraž, mislim, naknadno, ali bilo je šest, to nećemo nikako zaboraviti, tako da sa ogromnom prednošću odlaziš u Baraž. U preglasavanju si dao dvojici prednost Boske. Pa jasno, da. Evo ako, stvarno, ja neću da glasam protiv publike, protiv naroda, jer narod čuje sve i osjeća sve i vidi sve, što je lijepo, i smatram da je ovo pošteno, najpoštenije zbog Mira u kući da smo glasali 6-6, a zbog Popovića smo glasali kako treba. Prema tome, majstore, broj 2, čestitam, bio si fantastičan. Hvala vam. Bili, mislim da objasnim samo glas. Znao sam da će Martin i zasluženo prođe i ovo sve. Hteo sam samo da podržim. Još jedno, izvini. Moram ti čestitati za prvu pjesmu Martinovu što je pjevao. Majstore, svaka ti čast. Dobra pesma, dobra pesma. Jelena? Pa ja sam dala preglasavanju glas Žarku zato što sam se uplašila iskreno da će svi glasati za Martina zato što je Martin večeras Žarko u pevačkom i energetskom smislu oduvao. I zbog toga sam ti dala glas. Stoji to da su pesme mogle da budu malo... Mada znam da je već teško, već koji krug... smišljati više pesme, naći šta više, šta je. Ali sam definitivno htjela da nagradim tebe kao nekog ko zaslužuje, po mom skromnom mišljenju, da ide dalje, jer ti si neko ko vrlo možeš da budeš zvezda. Mi nemamo takvog frajera, pevača, pojavu. Ja smatram, pored Milija, tako je, da ti moraš da ideš dalje. A Martine, večeras smatram da je možda bilo i tvoje najbolje večer. Jeste. Pevački. Hvala vam. Dobro. Snežana, hvala vam. Dala sam prednost Martinu isključivo zbog interpretacije pesme Apsolutna ljubav. Tu si bio majestralan. I ja, koja nisam znala tu pesmu, kad mi se to dopalo onako, ali od početka do kraja svaka ti čast, čestitam. Hvala vam. Dobro. Viki. Ne mogu, ja moram da glasam za bolju interpretaciju, to je Martin svakako, to je presudilo i zato sam dala. Martine, prva pesma, interpretacija prve pesme je bila daleko bolja, a druga, neću da te komentarišem, ali prva, majstralna, zaista tvoje najbolje pevanje posljednjih par krugova, što se ja sećam. Hvala. Dobro. Ana? Pa ja sam morala da glasam za pevanje, apsolutno, s tim što bih također rekla da je Žarko kompletni, mislim, paket je za Zvezdu Granda. E sad, Ajdarević je pevač par excellence, fenomenalan. I sve ove godine, koliko te znam, retko kad si omanuo, mislim, bio nadahnut i inspirisan. Večeras si bio u prvoj pesmi fantastičan, ali ne mogu da kažem da je druga pesma bila dobar izbor za tebe. Tu si mi se malo pogubio, ali opet glasala sam za tebe. Đole. Idemo stepenik po stepenik. Znači, prvo ono što je najvažnije kad si ti u mom timu u pitanju, ti si potpisao ugovor sa ovom produkcijom i mislim da je to velika stvar za svakoga. Drugo, mi kad smo uzimali pesmu Ace Lukasa, Moj život, uzimao sam nešto što je istina. Istina nekog čoveka koji ima tu vrstu priče, tu vrstu derta, tu vrstu ludila, kretenizma u najboljem smislu te reči, kako ja već bombastično volim da kažem. I zbog toga smo tu pesmu odabrali, zbog toga smo sa njom hteli da izađemo. Kad je druga pesma u pitanju, mislim da ste, u stvari, lošiji ste bili jedan i drugi u drugoj pesmi nego u prvoj. Međutim, ideš u Baraž, daj malo više koncentracije za drugu pesmu, molim te. Samo malo više koncentracije za drugu pesmu. Ja sam prezadovoljan i hvala ti na ukazanom poverenju. Hvala te. Nisam se znojio na ovoj fotelji. Ajdareviću. Šta je bilo? Da ti kažem, dečko, večeras se, što se mene tiče, desilo drugi put
posle Belme niko nikad. I evo ja ću kažem, niko nikad prvu pesmu ovako kako si je ti večeras otpevao, otpevati neće, niti može. Hvala puno. Bravo. Mogu ja? Martine, ti si strašno otpevao prvu pesmu. To je nešto, to je stvarno bilo nešto nestvarno i nešto toliko lepo da ja koja ne reagujem nešto previše emotivno, onako malkice mi je zaigralo ovo levo oko. Malo onako, možda neka suzica. Bravo, hvala ti. Sve što smo se dogovorili si uradio baš onako kako treba. Ja sam preponosna na tebe. Jesi se malo uzbudio u drugoj, ali to je zanemarljivo u odnosu na ono šta si pokazao u prvoj pesmi. Bravo, idemo u polufinale. Jako. Hvala Marija. Hvala tebi. Hvala. Bravo momci, morala je da se završi nekako i ishod je takav da čestitamo Martinu. Bravo, spremite se za polufinale. Samo Žarko, da kažemo nešto, izvinjam se Sanja, slobodno. Samo da dodamo da je direktno prošlo 8 kandidata. Mogu da prođu, odnosno treba da prođu 11-oro. U ove dve emisije ne možemo nikoga više da vraćamo, jer 11-11 čine 22 kandidata, što znači da ćemo u polufinalu imati čak 11 parova. Jasno. To je to. I od 10 kandidata koji idu u baraž, treba da se odaberu troje. Ali od 10 vrhunskih kandidata. Da. Težak zadatak za vas. U svakom slučaju, koncentracija mora da bude na nivou i što se tiče pevača, naravno i žirija. I na kraju dobijamo konačan rezultat za prvo veče ove četvrtfinalne emisije. Kod cigareta, ja gorim dok te drugi šeta. Moja loša navika si uvek bila ti. Kod cigareta, ti trajaćeš mu kakva šteta. Jedino si mene uvek oba imati. Agrala nas mala prešla ko budale. Igrala je igru, sa njom nema šale. Još i danas prvi, igrala je igru, to joj je u krvi. Kazu i krčmo, čerimo, čerimo. Kazu i pusta, kaldrmo, kaldrmo. Gde mi dragi ne znate? Kakerav, hajde tekela, Nataša. Tu si Ana mi kraljica. Duj, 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 šumi da tu muj. Štar, štar, bijav kakerav. Kad si sam, kad je sve tužno, ti se sjeti nje. Makedonija ti pruža ljubav i sve. Kad si sam, kad je sve, ti se sjeti nje, Makedonija ti pruža ljubav sve. Ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada. Da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. Baš si lepa, šta ti fali, ma sve i da ti fali, do koske me pali, ne fali ti ništa, baš imaš sve što meni treba, da letim do neba. Baš si lepa, šta ti fali, ja volim tvoje mane, sa sve četiri strane. Budi se svite sobu, muzika se čuje, zaigremo skupa, cijelo društvo tu je, tata spava, svuda je tava, niko ne. Tad si bila s nama, čekat ću te još trenutak, mala moja, onda ovo plesu sad. U mojim venama tek promil krvi je, više meni senka ne stiče.
teže u mojim venama, svega je pomalo, samo je tebe previše. Evo, dragi gledalci, došli smo do najtežeg dela emisije, odlučujućeg trenutka, da vidimo koji troje kandidata idu u polufinale. Pogledajte njih, desetoro, svi dobro pevaju, svi su super, a troje treba da idu dalje. Ovo je prosto neverovatno, ali pre toga samo da kažemo, Sanja, što se tiče audicija novih. Da, počinju nove audicije za sledeću sezonu. Evo kako to možete da učinite. Dakle, od ove godine to možete da ostvarite samo jednim klikom i to putem online prijave za novu sezonu koja nas očekuje od septembra meseca. Audicije su već u toku, a za više informacija najbolje da posetite www.zvezdegranda.online i tamo će vam sve biti jasno. Znači, ne radimo po gradovima, nego isključivo online. Eto, eto. Ko je prošao? E, ajde ovako da pozdravimo sada sve one koji su direktno prošli. Evo, imamo prilike da vidimo njihove fotografije. Ovim redom su prošli. Valentina Kuzmanović, 19 godina, Kruševac. Nemanja Petrović, 26 godina, Podgorica. Bojan Pavlović, 21 godina, Kragujevac. Krstinja Todorović, 24 godine, Podgorica. Selim Selimović, 28 godina, Niš ili Dizeldor, svejedno. Sadik Hasanović, 20 godina, Srebrnik, Bosna i Hercegovina. Belma Husein Efendić, 19 godina, Tuzla. I Martina Ajdarević, 27 godina, Leskovac. Čestitamo svima. Dobro. Ja bih zamolio publiku sada da meni pomognu. Kako? Evo, sad ćete da vidite. Ali budite stvarno objektivni. I navijajte ovo što vas pitam. I da malo... Pa ja hoću da čujem. Ovde imamo i starije. Nemoj da mi puštaš ovaj bubanj. Nemoj još. Znači, vašim aplauzom da vidim kako vi to razmišljate. Recimo, da čujem aplauz za kandidata broj 1, Sašu Popovića. Ha. Hoću da čujem i navijanje i sve, jel tako, tako mi je... Tiše, molim. Vi ne možete. Da čujem šta kažete za kandidata broj 2. Dobro. Šta kažete za kandidata broj 3? Da čujemo šta kažete za kandidata broj 4. Tišina, molim vas. Šta kažete za kandidata broj 5? Dobro. Da čujem šta kažete za kandidata broj 6. Dobro. Ko je? Broj 7, Novica. Dobro. Broj 8, Nemanja. Broj 9, Hanad. Broj 10, Žarko. Sačuvaj me, Bože, i sakloni. Pa sad si dobio people meter, sad imaš people meter od publike. Da. Ja ne znam. To diše Popović, samo da znate to što se čuje. Pff. Nemanja Zorija i dozorio na isu. Šta? Tiho. Neki izađu prva tri kandidata. Ajmo, da pomognemo malo ovde. Opa, nemoj Popoviću, gubiš zube, nemoj i noge. Da čujem taj bubanj. Pa da li mi je do sedenja uopšte, ali ajde. Sedite svoj troj. Opustite se.
Zorija Pajić. Dobro večer. Zatim, Lukčev Željko. Željko i? Aleksandar Popović. E, da si Saša Popović, sad bi nešto i bilo, jel da? Šalim se, naravno. Ljudi moji, ali moramo ovde da izaberemo jednog kandidata. Znači, brojevi su samo da vidim 1, 2 i 3. Dalje ide! Dalje ide kandidat pod rednim brojem! Rednim brojem! Dalje ide pod rednim brojem! 3! Čestitamo, Zorija! Bravo! Zasluženo polufinale! Hvala, majko! Evo, još koji zagrljaj! Nemo da ga pusti, ovo je! A, uf! Bravo! Evo, izvoli, imaš reč. Nije bilo lako. Hvala vam puno. Želim da se zahvalim svima koji su me podržali. I želim da se zahvalim Faust Dizajnu, ovom predivnom nakitu. I još jednom hvala svima. Slušamo te u polufinalu. Samo napred, kravo. Ajde, dođi vam. Tako je, ali... Zorija, ajde vam. Što ajde. Se tiče Željka i Aleksandra Popovića, deco, imate ugovor, spremite pesme sami, pa nastupajte. Ajde. Hvala puno. To je to. Hvala, momci. Šta sad? U igri su ostali brojevi 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Nek izađu. Ajde, 4, 5, 6 i 7. Ajde, izađite. Hvala moje mentorki Jeleni i Miri. Hvala vam, hvala publici. Hvala vam srce, izvinite, ja ne mogu da uhvatim vas. Idemo dalje, idemo, napadamo polufinale, mnogo sreće. Hvala vam puno, još jedno. Dobro, momci, vas trojica, rekao sam, imate ugovore, sami spremajte pesme i nastupajte dalje. Eto, to je to. Znači, svi oni koji su potpisali ugovor imaju prava sami da snime pesmu i da nastupaju ovde na ovoj sceni i to je to. Jer su to sve dobri pevači i ne možemo sada da kažemo, e, neko je ispao i sada nema ga više. Mislim, to je tako i to je to. Aj vas trojica ovde, 4, 9 i 10. Mama! Mama!
10. Žarko Mačić. Broj 9. Hanat Čehvirović. Broj 4. Strahinja Žganović. Pogledajte ovu trojicu. Pa svi treba da idu u polufinale, evo. Emisije. Čestitamo. Strahinja Žvanić, dolazim iz Brusa, imam 22 godine. I zajedno sa Anom spremajte se za polufinale. Mi smo ovde da navijamo. Bravo. Hvala. Ljudi, da li može sad da se mirno spava? A, teško, jel? Adrenalin samo šiba. Posle ovog prvog četvrtfinala. Hvala vam, bili ste divni. Da. Lepo ste navijali i pomogli. Mi možemo da budemo i da ostanemo srećni, ali mnogi večeras neće biti srećni. Da. Ali šta da radimo, takva su pravila i došao je trenutak da sa mnogima, nažalost, moramo večeras da se pozdravimo. To smo i učinili. I za sam kraj da pozdravimo naše verne prijatelje. U mom slučaju to je Marija Šabić i njen tim. Hvala na lojalnosti i večeras na ovoj haljini, kao i frizerskom salonu Mister X. Vrhunski muški brend zove se Navigare. A da imate bolji pogled na svet i da gledate i sa suncem ili za daljinu ili blizinu, tu je Diopta, kao i naši ostali prijatelji. Vitalis Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnovlja popucale kapilare. A tu su i bioklinika Citrax Forte, prirodne kapsule za mršavljenje na bazi divlje pomoranđe, 9 puta jača formula, izgubite kilograme i celulitu Citrax Forte. Citrax Forte sedit će vas kao limun. Sa nama su i sportske kladionice Soker, koje su jedan od lidera u Srbiji u konkurenciji onih koji priređuju sportske igre na sreću. Vrhunske kvote, fenomenalni bonus i uživo klađenje, veliki džekpotovi. Sportske kladionice Soker, pravi igrači na pravo mesto. Auto Čačak, generalni uvoznik Škoda automobila za Srbiju, pobednik ovogodišnjeg takmičenja Zvezde Granda, dodeljuje automobil Škoda Skala. NET TV Plus za sve naše ljude u dijaspori. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Prijatelj emisije Vitalisov Sport Screen koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sport Screen sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju brzavu cirkulaciju. A prijatelji Fast Energy koji podiže energetski bilans, razbuđuje, okrepljuje telo i um podstiče dobar provod i zabavu. Napravljen je sa prirodnim šećerom bez veštačkih konzervana sa Fast Energy. Jeste. Eto, još jedna emisija, još jedna noć. Sutra ćemo vam u specijalu prikazati neke druge stvari. Sanja Kužet i Voja Nedeljković, žele vam... Laku noć! Laku noć!